Moj današnji gost u Pojačalu je moj dragi prijatelj Miroslav Vujović Graforidža, grafički dizajner, logo dizajner, arhitekta, humorista i satiričar, jedan od autora emisije 24 minuta i jedan od autora na Newsnetu. Takođe, jedan od ljudi koji su najzaslužniji za neke vrlo kreativne i zanimljive viralne stvari koje su se širile internetom prethodnih godina, kao i za neke logoje koje mnogi od vas prepoznaju. Njegova priča je krajnje nekonvencionalna i ceo njegov lični razvoj je verovatno potpuno drugačiji u odnosu na ono kako bi neko zamislio da izgleda karijera nekog ko se opredeli za arhitekturu, a onda završi u dizajnu, a onda na kraju završi kao autor humorističkih sadržaja i scenarista humorističkih emisija, ali ima tu mnogo više. I Miroslav je jedan sjajan momak i ja vas pozivam da pogledate ovu epizodu. Siguran sam da će biti poučno, mislim da će biti i zabavno, iako nismo samo pričali o smešnim stvarima. Uživajte. Realizaciju Pojačalo podcasta već duže vreme podržava kompanija Epson, a od nedavno smo za vas pripremili nešto posebno. Naime, nova fiskalizacija podrazumeva da mnogo veći broj nas mora da se bavi ovim pitanjem i mnogo je nedoumica, mnogo je nedovoljno detaljno objašnjenih informacija. Mi smo se potrudili da na jednom mestu, na sajtu novekase.rs, objasnimo baš sve što može da vas zanima i damo odgovore na sva pitanja što se tiče same fiskalizacije, što se tiče toga ko je obveznik, kao i na koji način možete iskoristiti subvencije koje država daje. Takođe, dali smo i neke preporuke uređaja koje možete da koristite, a tu je i webinar gde za nekih 30-40 minuta možete otprilike da dobijete vrlo jasnu sliku o tome šta nova fiskalizacija podrazumeva za sve nas. Takođe, treba reći i to da kompanija Epson, osim POS uređaja koji su ovde u centru pažnje, proizvodi štampače u svim mogućim oblicima, veličinama i namenama, kao i već 20 godina najbolje projektore na svetu, a više o tome možete videti na epson.rs. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Kad sam pravio spisak na samom početku, jedan vrlo zanimljiv lik je tu bio od starta i u periodu kad smo pravili projekat moja firma, prvi intervju koji smo uradili za moju firmu, uradili smo sa njim. Njegovo ime je Miroslav Vujović, vi ga znate kao Graforidžu, Grafu, Garu i sve ostalo, a on je poznat kao logo dizajner, dizajner, ali i jedan od autora Njumuza, jedan od autora emisije 24 minuta sa Zoranom Kesićem i generalno neko ko u poslednje vreme ima i svoj brand Almost Original, ali neko ko na malo neobičan i iščašan način posmatra stvari i voli da ih vizualno komentariše. Meni je jedno od omiljenih dešavanja uvek kada ti kroz logoje koje osmišljavaš, reaguješ na stvari koje se u realnom vremenu dešavaju. Nekad su to ne tako srećni događaji, nekad su jako, jako lepi i srećni događaji, ali ti uvek imaš nekako dobru vizualnu reakciju na to sve. Otkud to? Prvo, hvala ti što si me pozvao, a taj uvod koji si ispričao biće mi dobar za CV da ga stavim, pošto ni ja sam otprilike ne umem sebe dobro da definišem. A to pitanje, otkud to, misliš, otkud izlazi iz mene kada to treba da radim? Pa, znaš kako, neko bi rekao da je to stvar inspiracije. Što se tiče mene, ne bih rekao da je stvar inspiracije iz razloga što te inspiracije ima previše. Ako sad pričamo konkretno o nekim fotomontažama, uglavnom sa političkom konotacijom, ima je previše oko nas i ja tu nemam problem da je pronađem. A sad što se tiče motivacije, pa više je do toga, u smislu da li sam tad možda raspoložen da nešto izbacim, da li će to proizvesti možda neku lavinu komentara i prosto na kraju krajeva da li imam vremena za to. Znači sad možda zvuči malo čudno, možda se neko ne bi složio s tim, ali ja mislim da je tu presudni faktor samo vreme, barem što se mene tiče, to je da sednem i da to izbacim, prosto kao neki fizički posao, jer dešava se kada
tih montaža nema, po 2-3 meseca ne pravim ih, prosto nije mi fokus na tome. A kada se dešava neka aktuelnost, neka bitna stvar, onda prosto teško da mogu da zaobiđem neku temu, uzmem, sednem i odradim nekad 5-6 stvari za možda par dana, nekad više, nekad manje, tako da, kažem ti, više nekako stvar bukvalno fizičkog posla, sedneš i to radiš. Ti si jedan od ljudi koji već, da kažemo, duži niz godina važi za jednog od najprepoznatljivijih logo dizajnera na ovom tržištu. Sve manje se baviš time, ali u prethodnom periodu jesi mnogo radio na tome i ti imaš taj specifičan, meni jako dopadljiv autorski potpis, u smislu da ja zaista smatram da logo treba da bude sveden i minimalistički, gde onda upotreba negativnog prostora i svega ima svoju jako važnu ulogu i u principu neverovatno je kako nekad nečim što je na izgled jako jednostavan oblik uspeš da ispričaš celu jednu priču. E sad, kako dolazi do toga, odnosno siguran sam da u tvom radu postoji jedna stvar koja je vrlo značajna, to je kilometraž. Da prosto kao posledica mnogo kilometraže ti negde imaš već mehanizme na koji način razmišljaš, na koji način pakuješ sebi stvari, strukturiraš ih i onda možeš da ih relativno brzo izbaciš. Što deluje kao da je jednostavno, te stvari koje deluju jednostavno su često najteže da se naprave. Ali kako izgleda tvoj kreativni proces u tom smislu? Pa to si dobro rekao, znaš, prvo da se vežem za ovo što pominješ, koliko je vremena potrebno. Znaš, često ljudi misli kao, ma dobro, njemu za to treba, ne znam, 5 minuta posla i zaista nekad mi je dovoljno možda i tih 5 minuta da ja neku ideju iz glave prebacim u kompjuter, odnosno da realizujem u tom smislu da to postane nešto prepoznatljivo. E sad, ali što ti kažeš, definitivno je za to potrebno mnogo vremena unazad, znači dosta iskustva da bi nešto moglo da se proizvede tako brzo. E sad, odakle to sleduje, odnosno kako to uspevam, pa sad teško je odgovoriti na to pitanje, znaš, to je možda u domenu neke teorije kako se dolazi do tih stvari, ali mislim da je to nešto što je deo mene, odnosno rekao bih da je to neki stil koji bih ja sproveo u ono što, čime god da se bavim, mislim da bi na taj način i funkcionisao. Ja sam počeo kao, da kažem, arhitekta, te završio sam arhitekturu, bio sam jedno vreme i asistent demonstrator na fakultetu i tamo me profesor primetio baš iz razloga što su neki radovi bili nekako svedeni, naš, uprošćeni bez nekih, da kažem, previše detalja i onda se taj stil kasnije prenao i na dizajn, koji sam opet igrom slučaja nekako u koji sam se, da kažem, uputio nekako sasvim slučajno, mogu bi to možda kasnije da ispričam kako sam krenuo oko toga, tako je, ali način na koji dolazim, pa ne znam, kažem, to je teško odgovoriti na to, kao i malo pre što smo rekli za ove fotomontaže, kao da je to kod mene postala stvar bukvalno motiva i nekog fokusa da to uradim, a kako izlazi to iz mene teško je reći, ali uglavnom to jeste taj minimalistički stil koji ja zaista mislim da je nekako najbolji, odnosno što manje linija i polja predstaviti što više, mislim da je prava stvar. E sad to što se neki klijenti možda i ne slože s tim, što uvek žele nešto dodaju, to je sad druga priča, teško je na neki način taj stil nametnuti, odnosno nekoga nagovoriti da je to baš prava stvar za njega, pričam konkretno o klijentima, ali mislim da mi ide za sada da sam uspešan u tome. Pričat ćemo detaljno o tome. Pre nego što te vratim na početak sam i krenemo onu našu hronološku priču, hteo bih samo jednu stvar još da te pitam, jer si se dotakao toga ovde, a iskustveno znam koliko je to meni interesantan fenomen, logičan je, ali mi je i dalje vrlo interesantan, a to je postoji vrlo jasna korelacija između studija arhitekture i ljudi koji se jako lepo bave logo dizajnom. Šta je trik? Zašto je to tako? Mislim, osim što te, ok, arhitektura te uči da prostorno razmišljaš, što je u suštini ono što radiš kada praviš logo. Ali, jel postoji neki poseban catch, neki trik koji je vezan za to? Pa to je teško pitanje, iskren da budem, ali definitivno postoji ta, da kažem, to pravilo da arhitekte ne samo da mogu da se bave svim što je
potpada pod umetnost, ne samo arhitekturom, nego i slikarstvom i dizajnom i ne znam čime sve ne, i znam dosta primjera iz svog okruženja takih ljudi, dok s druge strane onaj ko je, ne znam, slikar ne može baš da bude arhitekta, ili onaj ko je glumac ne može iz prostog razloga što ti je za arhitekturu potrebno da imaš i tehničko znanje, na kraju krajeva diplomu. Tako da postoji, eto, taj, da kažem, neka suprotnost oko te dve strane, a sad to što si pitao, pa kažem ti, teško je reći, arhitektura definitivno u sebi skuplja neke nauke, ne samo, znači, ove tehničke, nego skuplja i neke, te da kažem, kreativne, znači prosto čini mi se da moraju obe hemisfere mozga da ti budu uključene. Ja sam nekako uvijek bio na pola, znaš, opet kažem, možda ću mi kronološki pričati o tome, spremao sam se bio za ETF, to je otac me spremao, to je mislio da ću to upisati, a onda kad sam mu rekao mjesec i po dana pre prijemnog na arhitekturi da ću ja da upišem arhitekturu, on je rekao kako pa zar ti znaš da crtaš, prilike nije ni bio svestan. Tako da to je možda nešto što ljudi i u sebi imaju, ali arhitektura definitivno omogućava više nekih, da kažem, sfera kojima čovjek može da se bavi. Daj ti to neku multidisciplinarnost svakako, da. A čini mi se da je za mnoge, što je možda malo i tužno, taj moment prelaska u drugu delatnost bio iznuđen, jer u matičnoj delatnosti nije bilo dovoljno prostora da se iskažu. Da, ono, u suštini, onaj stav, nismo završavali arhitekturu da bi radili kao tehnički crtači u nekom studiju. Završavali smo da bi pravili nešto što verovatno nikad nećemo doživjeti da možemo da pravimo. I onda se prebaciš na nešto gde je možda malo lakše i gde kao posle nekog vremena zapravo vidiš proizvod na kome je nešto što si ti osmislio, pa se osjećaš dobro. Mislim da postoji da. I ta komponenta. Pa znaš kako, sad ću ti reći konkretno, u mom slučaju kada sam sa arhitekture prešao na dizajn, moj ćale rekao ti to radiš zbog linije manjeg otpora. Otprilike vidim, ja mrzim tebe da se baviš time, a ovo je lakše, ne shvatajući da u stvari nije to razlog, jer da bi uopšte završio arhitekturu, potrebno je 5 godina, da ja sam po onom starom modelu završio, zvanje je bilo diplomirani inženjer arhitekture, tek sam sad po ovom novom master arhitekture, ali u svakom slučaju potrebno je dosta i truda i zalaganja i znanja i svega. Tako da, sad mi stade mozak šta sam teo da kažem. Koliko prostor uopšte postoje, ono, kad ti završiš, da zapravo radiš nešto u struci što ima smisla za tebe? E, da, to sam teo da kažem. Pa postoji ta komponenta nekog straha od gubitka posla, odnosno konkretno vezano, aj sad pričamo o zemlji u kojoj živimo svi, znači, ja se često pitam šta bi bilo da sam ostao da se bavim arhitekturom, znači sad u ovom vremenu kada nekako svesni smo da gomila nekih projekata je ispod minimalnog nivoa kvaliteta, estetike, funkcionalnosti i tako dalje, da ne idem sad u onu priču ko sve tu gradi, koji su to pari u pitanju, šta se tu sve dešava, mislim da dosta ljudi već zna o čemu se radi i logično je da se mnogi, posebno mladi, razočaraju u struku. A to je pogrešno, znači, opet kažem, možda ćemo o tome pričati, ja često i kad sam predavao, držao kao gostujući predavač, recimo, na primjenjenim umetnostima, studentima sam govorio da ne smije nikako da se razočaraju struku. Mogu u kolege, mogu u investitora, u, ne znam, posrednika, u koga god, ali ne u struku, jer može da se desi da onda prosto više se njom ne bave. A nije struka kriva, posebno, kažem, u Srbiji što se ovo dešava, nego su krivi ljudi. Tako da ima i toga da ljudi možda beže od toga, svesni da tu ili nema para, ili više, ne da nema para, nego više da ih ne čeka neka svetla budućnost. Tako da, kažem, zaključak je da ja mislim da sam napravio možda i dobar potez, što sam na neki način se malo otklonio od arhitekture, što ne znači da ih se neću vratiti. Dobro, sada te vratim ja na početak kronološki, pa da krenemo da se bavimo kronologijom tvojeg života. Bok je mogu voditi, već sam počeo se preznojeno. Prvo pitanje, mančmelo pitanje, šta se te budeš kad porastiš? A da, to je čuveno pitanje. Pa hteo sam da budem policajac na motoru. To je tada bilo milicajac. Ali brzo me ta želja prošla, majka nikad nije bila srećna time što sam govorio, jer imala je neki, da kažem, neku porodičnu tragediju da je njen otac na motor izgubio život i nikad nam nije dozvoljavala to motor, bicikl, uvijek smo brati i ja nekako želeli to da dobijemo, ja sam tek sa 10 godina naučio da vozim bicikl, recimo, i to što sam krišom negdje u nekom dvorištu od drugara uzeo, mislim, posle kad sam naučio nije bio problem. A onda kad sam malo bio stariji, onda sam želeo da budem pilot. A danas želim isto da budem pilot.
Znači, ta želja je ostala, ja i dalje želim da budem pilot. Zaista. A kroz školovanje i ceo taj proces, koji su ti trenuci dešavali koji su ti bili ono nekako značajni za formiranje tebe kao osobe? Ko su ljudi koje si sretao, koji su te inspirisali? Ko su ljudi koji su te možda ono, odvratili od nekih ideja koje si imao, nekih želja koje si imao? Ko su ljudi koji su te podržavali i gurali u nekom smeru tvoje kreativnosti? Šta si, kad si bio mali ili mlađi, šta su bile stvari koje su te ložile, kojima si se bavio, koje su ti bile hobi, koje su te privlačile? Pa znaš kako sad kad se vratim u tu prošlost i detinjstvo, u stvari ja sam počeo da kao programer, verovali ne, počeo sam sa 11 godina, tada sam dobio Commodore, sanjao sam Spektruma, kao tada je postao Spektrum i onda je Ćale naručio od ujaka iz Nemačke, donao nam je u jednom trenutku, sećam se, u avgustu vraćam se sa mora i velika neka kutija, šta je sad ovo, i neki kompjuter kao pisaća mašina, zove se Commodore, ok, dobili smo i onaj kasetofon i floppy disk i joystike, sve u fullu oprema, i mene to jako zainteresovalo, i onda sam, sećam se, mako ko čudno zvučalo, ja sam već sa 12 godina programirao, i to prilično dobro, i to uglavnom u Basicu, posle sam prešao na onaj mašinski jezik. I to toliko da moram sad ovo da kažem, zvučat će malo možda onako prepotentno, ali napravio sam program, nadam se da sam i dalje na ovoj temi, u smislu šta sam želeo kao mali, napravio sam program koji je prvi put, onaj ko zna u Commodore, bio neki Art Studio, se zove, koji je kao preteča Photoshopa, ali jednostavno nisi mogao sliku iz tog Art Studio da prikažeš u onom Basicu, to jest ono što je root danas, nešto je bila iskrivljena. I to zvanično je postalo u knjizi Commodore, ne znam, ono, znaš, kao bukvalno, znaš, sve što postoje o Commodore programi, pisalo je kao da otprilike ne može savršeno, jer to ne postoji. I onda sam ja sedeo danima, nedeljama sam razmišljao kako, neke data redove sam kucao, dobio sam program od, ne znam, cele A4 kucane strane i uspeo sam. Imao sam, bilo je 87, 88, 12 i po godina i poslao sam u moj mikro, tada je bio poznati u svet kompjutera, čuveni moj mikro, i ja sam tad dobio desetine ili stotine pisama, ljudi iz Jugoslavije pisali su mi, tada je postojala samo pošta, još uvek internet nije postojao, i ja sam shvatio da sam napravio nešto super, ali opet bio sam klinac i nisam toliko to shvatao, i plus je došao pubertet i brzo sam zaboravio programiranje. Onda su se PC-evi pojavili i 95. godine, sećam se, brat je donao na 12 disketa, onih 3,5 inča, neki program koji se zvao Photoshop 2.0, ja sam ovako gledao samo šta je bre ovo, mene to ne zanima, neke ikonice, to je sve na gotovo, tu nema ništa da se programira. I trebalo mi je dugo da, jedno godinu, dve, da ja se vratim u to, ne da se vratim nikad, nisam nastavio da programiram, ali da prihvatim da sad kao ja tu nešto klikćem i nešto radim, ali posle kad sam prihvatio, naravno, više nisam stajao. Tako da sam počeo kao programer. Šta znam šta, zanimale su mi neke Lego kocke i te, pa sam nešto spajao. Kao bio sam kao neki mali, ne mogu reći sad kao pronalazač, nisam sigurno, više sam volio da rastavljam stvari, isto to će ali govori, ti si ono majstor kvariš, to je nek bio izraz, posto se zvuče kako češki kad kažeš majstor kvariš, uvijek sam nešto rastavljao umjesto spajao, ali me je zanimalo, znaš, tako sećam se od Lego kocki sam pravio, i to sam u školi nekoj izložbi odno, neki uređaj da kao ti nešto pomeriš i ono se zakotrlja i upali se neka lampica i to je bilo kao wow. Tako da uvijek sam imao onako, tako da kažem, afiniteta ka nekom kvarenju stvari, istraživanju, i to je to otprilike. Kasnije je došao taj dizajn, kasnije je došlo ovo čime se sad bavim, a to je nešto što najviše ima veze sa satirom, to jest neki sarkazam i tako to, a da bih to uopšte danas radio, isto da se malo vratim u prošlost, uvek sam bio nekako deo neke ekipice koja je tako bila onako malo šaljiva, uvek sam bio u nekom tom centru, znaš, kao neka ekipica i u osnovnoj i u srednjoj školi, i nekako tu se ovdje formiralo to moje, da kažem, neko interesovanje čime se bavim, humor, satira i tako to. Koju srednju školu si išao? Srednju sam išao u 14. gimnaziju. I po čemu je pamtiš? Pa mnoge zovu, ne znam, kaubojska gimnazija. Meni to nikad nije, da kažem, pasovalo to ime. Možda su neke generacije pre nas bile takve, možda su neke paralelno s nama neka odeljenja bila takva, ali konkretno naše odeljenje 4.4 je bilo specifično, kažem ti, imali smo tu grupicu, naš četvorica, zvali smo se GIMP, Gara, Igor, Mirko, Pera, ja sam prvi na G,
I onda smo pravili neke kao časopise, kao ovaj, ono, umjesto Photoshopa, ta sekli smo, znaš, fotografije sa ekskurzije makazama, pa smo montaže pravili, naravno, u nekim erotskih časopisa, pa su ljudi jedno čekali, izađe Vrući gim, smo imali, ovaj, recimo, kao ovaj, neki specijal i tako dalje, svašta smo pravili i onda je to zabavljalo ljude, tako da pamtim po tome, po nekom, da kažem, bezbrižnom detinjstvu. I to je to otprilike. U nekom periodu dosta nakon što je tvoja generacija otišla, a možda je to bilo i u vreme kad ste vi išli, ovaj, osvano je grafit iznad ulaza, ovaj, onog ulaza iz dvorište u vašu školu, nakon ovih vrata prestaju da važe prirodni zakoni. Ovaj, tako da i ja pamtim tu školu po raznim nekim zanimljivim momentima. U nekom periodu sam više odslušao časova tamo nego u školi u kojoj sam išao, ali dobro, sad nije važno, to su neke, ove, to je neka u mladost. U kojoj su tamo u odnosu na drugu školu? Tako. Ja nisam išao u 14. ali moja devojka jeste. Aha. Pa sam ja često, kad imamo ono, ili praksu ili nešto gde ne moram da budem prisutan, ja zapalim sa mojih časova i ovde mi slušam, pitam je, mogu ja da slušam latinski i sedim u zadnjoj klupi kod debili, slušam latinski. Mislim, a ništa, mogu ja da odgovaram samo, ili mogu da... Ne, bilo je ono kao, ako treba nešto, ono kao naš fizika ili tako nešto, kao daj da sufliraš nekom nešto, potpuno je to bilo drugačije, jebi ga, kod nas koji smo ono, bili robotičari u odnosu na ove sa društvenog smera iz gimnazije. Ali a dobro. Kako ti pamtiš onda 14. da pitam ja tebe? Pa pamtim je po tome što bi ono, imala je nove koševe u dvorištu, što je meni lično u tom periodu to bilo jako važno. Posle tvog. I imala je neku okej atmosferu, u smislu nije bilo nekih preterano problematičnih profesora, nije bilo neke preterano problematične dece, nije bila neka od onih nekoliko gimnazija u gradu koje su bile ekstremno teške i nerealno teške i ono klasično zlostavljanje dece, nego imala neki zdrav odnos toga svega, imala dobru lokaciju, što je meni što je bilo dosta bitno zbog ovaj, kretanja po gradu i sve to. Slažem se, mislim što prekidam, znači postoji ta fama kao 14. ne znam, oponent 5. gimnazije, tamo se učila, ovde kod nas ništa, međutim nije baš istina. Moji drugari koji su iz osnovne otišli u 5. a ja nastavio 14. tu, znaš, kad smo nekako se kao, ne baš preslišavali, ali pričali o tom gradivu, ispostavilo se da i ovde ima dosta da se uči, znači trebalo i matematike znati i biologije, nije baš bilo to da ti gledaju kroz prst u 14. A to za lokaciju, ja sam živeo u ulici u kojoj je 14. Pa molim lepo, ti si gospodski to rešio. Kraj srednje škole je trenutak kad prvi put donosimo neke, nazovimo to tako, odrasle odluke, odnosno pravimo neke odluke koje će nas možda usmeriti za ceo život. Možda i neće, zavisi, svako od nas u nekom trenutku skapira šta hoće i u kom smeru ide. Kad si ti znao šta hoćeš i kako si ti uopšte razmišljao o tome kada si krenuo da ono, planiraš faks i sve što ustoji? Pa mislim da nisam, ne znam tačno kad sam to znao, a mislim u stvari da nisam znao ni tad, a kao da ne znam ni sad. Da, otprilike nisam ja definitivno formirana ličnost u smislu, ajde, tog nekog profesionalnog, u profesionalnom smislu. I dalje ima neki stvari kojima bih želeo da se bavim, ali kažem, ajde, to možemo kasnije. Pilot, okej. Okay. Pilot na prvo mesto, apsolutno. Motor sam prevazišao, čak sam vozio krišom, da majka ne vidi, motor po kraju, naravno, koji svi klinci, ali avion nisam vozio, nisam mogao baš da uzmem avion, ne bi baš to bilo prihvaćeno. Kažem ti, mene otac je hteo da me sprema kao ti ćeš na ETF, kao, znaš, ja sam više ova neka, da kažem, logička, matematička strana nego ova kreativna i nešto 6-7 meseci pre išao sam u Božidarac na Vračaru časovi, neki interesantan profil je bio, ali nije me to nešto privlačilo. Sećam se da sam čak na početku 4. srednje nešto skicirao neku zgradu na papiriću nekom, kao neku, čak sam neku kao perspektivu bodem, ali ne sjećam se tačno zašto i tu je stalo to. Uglavnom, onda sam krenuo na te pripreme za ETF, gde je trebalo na primjenom, znači, ići i na matematiku i na fiziku, ako se ne varam, i onda nekih mesec i po dana, bio neki april, sredina, ili tako, početak maja, a ispit je valjda kraj juna, početak jula, to je prijemni ispiti za fakultete. Ja kažem, ćalete, slušaj, ja ovo ne mogu stvarno, mene ovo ne zanima, ja ću na arhitekturu. Pa kao, ti ne znaš da crtaš, ja nisam jedan tvoj rad, i ja rekao, kako ne znam da crtam, i onda se ja setim u stvari da
stvarno sve moje radove koje sam i u osnovnoj školi i srednjoj uvijek nešto zadržavali, kao, mislim, sad zvuči malo opet kao, ne znam, da se nešto hvalim, ali stvarno nisam imao nijedan rad kod kuće, znaš, uvijek sam nešto to kao detaljisao, nešto sve to da bude, i ono tušne kad smo radili, pa neko drvo, sjećam se, Nataš Majdano, pa ja svaki listić nešto crtam, znaš, ludak. I stvarno nisam imao nijedan rad, ali mislim, ajde, manje više pitanje sad koliko je to, koliko on mogao da zna stvarno, koliko je istina to što rekao, mislim, da baš ne znam, da ja ne znam da crtam, razumiješ. Tako da, eto, kažem ti, onda sam to odlučio i mislim, na kraju sam uspio da upišem, čak sam bio nešto u prvoj polovini. A kako ide, mislim, taj ceo proces, zato što ljudi koji, mislim, kako ide taj proces kad se odlučiš mjesec dana pred mjesec i po? Zato što, ono, da, ljudi se spremaju godinu dana za arhitekturu. Idu na veliko spremanje ili idu već negde da prođu sve te stvari koje su potrebne. Kapiram da ono, kad imaš inženjerski mindset i umeš da crtaš, relativno lako ti dođe i perspektiva i sve ostalo i ti dođeš u poziciju da možeš da ono položiš sve to, ali kao nije to baš uobičajan način. Pa nije uobičajen, posebno što za arhitekturu na ispitu trebalo je dva dana je polagati, jedan je bio test koji je nosio recimo 40 poena, a crtež, odnosno crtanje je nosilo 60 poena, isto ceo dan 5 sati crtaš. I to su nas odveli u IMT zgradu. Sećam se, kažu ti, ujutru odeš na fakultet, imaš A4 papir, za 2 sata se vidimo u IMT-u. Nema, znači, veče pre, nemaš pojma da je crtaš. I kažem, jako i naporno i fizički, znaš. E sad, to što kažeš za spremanje, ipak sam ja hteo i malo da vidim kako to ide sa spremanjem i upisao sam u Šumatovačkoj, bila neka škola, i išao sam tamo, ajde, možda 3 nedelje, mesec dana maksimum, i sećam se ljudi oko mene koji su tu negde od septembra, oktobra, od prošle godine, znači skoro 9 meseci, i ja onako prilike sav uplašen, kao oni se spremaju, crtaju, međutim sećam se ja kad sam već nacrtao neka figura, ne znam, nekog Apolona, onako već je to delovalo dobro, mada nešto tu profesor počne da mi briše, sećam se malo mi iznervirao, znaš, valjda on nije to video tako dobro kao ja, uglavnom, ne znam, pa imao sam to, valjda, tu crtu i kažem ti, na kraju sam dobro prošao, da, sećam se još jedne stvari, to je moram da ne pomenem, moj brat od strica, koji je sad profesor na arhitekturi, on je mi je tad dao jedan savjet. Rekao je ovako, kaže, tamo kad te fućnu negde, da god da si, šta god da je to, da li je to park ili na kraju si ispostavila fabrika, ako te stave ispred nečega gde nema ništa, ti slobodno dodaj nešto. I meni su stvarno stavili u IMT, sećam se, znači, stolica moja stoji, nas 20 u grupi, bili smo raspoređeni po raznim mestima, ispred mene perspektiva, znači, prazan prostor i samo neke, kao police stoje. Ja sad stojim, znaš, kreće to crtanje i setim se njegovog savjeta. I primetim sa strane neki kao, šta je to, nije orman, neka kao, neke fio, nešto kao recimo majstri da drže alate. I onda kao recimo u obliku nekog klavira, tako izgleda, sa nekim rupama. I ja sam to gledao ovako i onda sam to prebacio u glavi, skoro na sredinu crteža, tu negde, shvataš. Ja sam sve vreme to gledao i ovaj koji prolazi asistent gledao ovako kao, plike, šta je to, rekao, pustite me, znam ja šta radim. Znaš, nije on kao bio zadovoljan, ni on nije ocenjivo, baš me briga. Ja sam u glavi sve to pomerio u perspektivi ispred sebe da bi imao neki detalj da crtam. I onda sam to, plus sam se setio tog savjeta da uvek nešto osenčim negde malo jače i na kraju sam dobio 8,5, što je super ocena od 10, a ovi ostali koji se spremali, mislim da je maksimum bio 4 poena, većina ih je dobila 2,5, 3, jedna, mislim, drugarica dobila 4, ne znam kako su to izveli, mislim da su zasluživali više, da ne bude sad da sam ja tu nešto da se kao hvalim, ali eto, dobro sam prošao na tom crtanju. Studij arhitekture, bilo nam je nekoliko ljudi ovde koji su ih završili, bave se danas različitim profesijama, neki od njih se i bave arhitekturom u nekom obliku, ali svako je imao neki svoj pogled na to i generalno je nekakav, mogu da kažem, pozitivan sentiment sa tih studija, u smislu samih studija, kasnije profesija je druga priča, ali da je atmosfera na fakultetu bila dobra, da je bilo dosta profesora kojima je bilo stalo da ti zapravo nešto naučiš i da dobiješ neke prilike, da je bilo dosta situacija u kojima možeš i da iskažeš svoje mišljenje i da se dokažeš. Da, naravno, to se menja iz generacije u generaciju. Mi ovde pričamo o različitim generacijama ljudi koji su prolazili kroz to. Ti si malo stariji od ovih koji su bili, ne mnogo, ali kako je to izgledalo u tvoje vreme? Evo, sam je malo teraž da se prisjećam nekih trauma iz detinjstva. Ne, trauma, nego tih nekih vremena koje sam malo i zaboravio, ali evo sad kako mi postavljaš pitanje, tako se sećam. Prva stvar
koja mi je pala na pamet jeste to da sam ja upisao godine kada je krenula hiperinflacija. Mi nismo imali grejanje na fakultetu, sedali smo u jaknama recimo, u amfiteatru. Nije to sad trajalo sve vreme studija, ali barem te prve godine sjećam se da je bilo prilično nezgodno, plus morao si da nabavljaš tad rapidografe, nije bilo ni njih, ajde Ćale je završio građevinski inženjer, pa su neke njegove stare uzeo i tako dalje, bilo je snalaženje, kopiraj ovo ono. Znači, ipak je trebalo malo snalaziti se, ali sve u svemu, ostalo mi je u lepom sećanju, naravno, mislim, i studenti, to jest kolege, drugovi, predavanja su bila interesanta, naravno, bilo je onih nekih dosadnih gde nismo baš išli, i to me uvek čudilo zašto ti profesori to predavanje ne osmisle malo bolje. Znaš, ja sad kažem ti, kada sam kao gostujući predavač na primenjeno ili u nekoj školi, bio sam u Paraćinu i tako dalje, imam poziv iz arhitekturu, jedva čekam iskreno, ja već imam osmišljeno nešto u glavi kako da te studente animiram, znaš, da to ne bude dosadno predavanje, nego kroz neke radove, u što manje priče, što više, recimo, kroz logoje, recimo, da pričam o sebi, a ne ja sam i tako dalje, recimo, mislim da je to moglo malo da se popravi. U tom smislu. A samo studiranje je bilo, kažem ti, interesantno. Bili smo podeljeni po studijima, mislim nekih je bilo 12. Ja sam bio kod profesora Milana Lojanice, koji je akademik. Mislim da je on posle Ive Antića jedini arhitekta akademik. Onda šta sam teo, da, i na kraju, eto, desilo se, bio sam četvrta godina, 22 godine. Ja sam inače godinu dana ranije krenuo i u osnovnu i u srednju, tako da sam i na faks krenuo sa 18, tako da sam sa 22 godine već postao asistent, što spada u neki, da kažem, ipak nešto mlađe asistente, čini mi se, ovaj, u to vreme. I što, zašto hoću da ti kažem, ipak čini mi se da vežbe su bile glavne po tim studijima, znači da smo radili sintezni projekat, se zvao to ono što je projektovanje sad, 1, 2 i 3 su bili po godinama i uglavnom mi se činilo da ima asistenata koji hoće da ti naravno pomognu, ali ima onih koji malo hvataju krivinu, profesor je bio sjajan naravno, ali on se baš ne pojavljuje često na vežbama, sjajanje ima predavanja i tako dalje. Što ću ti kažem, kada sam ja postao taj asistent demonstrator, znači još uvijek nisam bio diplomirao, ali sam držao studentima vežbe i čak na kraju sa profesorom ocenjivao radove. To mi je ostalo u lepom iskustvu, jer su, da li zato što sam želeo da se pokažem ili prosto sam takav, ali sam nekako stvarno želeo sa svakim studentom posebnom da pričam, dosta sam se duže zadržavao tamo, bilo je situacija da su ljudi bili stariji od mene. Prvo što sam ja krenuo godinu dana ranije, a već sam držao četvrtoj godini, znaš, automatski ta, ili su bili stariji, ili neki koji su kasnije, koji su upisali po više puta, probali da upišu, pa su te kasnije upisali arhitekturu, oni su svakako bili stariji od mene. Tako je bila čudna situacija, ali po nekoj bio, ne svi. Tako da ovi mlađi, uglavnom sećam se da su bili nekako zadu, ili su me zvali, ajde kao da mi malo pomogneš tu i tako. Tako da to je jedno lepo iskustvo bilo. A jel pamtiš nešto sa studija još što ti je značajno, što ti je ono kao, znaš, volim da ako možemo da dođemo do toga, ako to naravno u tom slučaju postoji u tom klasičnom smislu, ali kao svi smo mi u nekom trenutku u životu imali neke momente gde ono, iz nekog mraka samo ti pukne pred tobom nešto što nisi ni kapirao da postoji. Neko ti, brate, upali neku lampicu, neko ti kaže nešto, počneš da vidiš i osjećaš neke stvari na drugačiji način, počneš da shvataš možda i sebe na neki drugačiji način. Si imao takve neke momente tokom studija i jesi imao neke profesore, osim profesora kog si već pomenuo, koje bi želeo da pomeneš kao možda značajne u tvom nekom ličnom putu i razvoju? Pa nisam sad nešto zapamtio u tom smislu. Ovo prvo što kažeš da je to, da su to bile neke prekretnice u mom životu. Znaš, sećam se kad je došlo grejanje, sigurno je bila prekretnica. Da, sećam se da sam prestao da pijem kafu tad, recimo, smetala mi je. Do fakulteta sam nešto i pio, onda sam prestao. Toga se sećam. Sećam se, recimo, da sam tu isto pokazio, naravno, znake, da kažem, nekog svog ličnog ludila, u smislu da sećam se kada smo radili na prvoj godini iz urbanizacije, imali smo trebalo je na 100x70 radu da napravimo rad sa nekoliko listova. Ja sam predložio, po troje nas je bilo u grupi, kao ajde stavimo muzičku čestitku, kada otvoriš ona svira, znaš. Ali ne cijelo, nego isekao sam parčence malo i uglavio u ćošak i sad prezentacija rada, ovi dvoje kažu pa ajde, ali kao prihvatili su to, tu moju ideju, onda kako sam otvarao rad, tako je svirala sve muzika i ovi su nam se svi smijeli, studenti i asistenti su bili u fazonu, pa dobro, ok, nije loše, ali uvijek sam imao malo, da kažem, kad neko je
malo... Malo blesav. Pa jeste, da. Sjećam se isto, recimo, nisam voleo, previše bilo urbanističkih predmeta. Zamisli taj paradoks. Mi smo imali barem 12 ili 13 predmeta iz urbanizma i urbanizacije. To su dva odvojena pojma, to su nam pričali još u prvoj godini. I sad ti, pored toliko predmeta, ti prošetaš se Beogradom ili autom, ideš i ti vidiš šta se danas dešava. Od urbanizma nema ni u, bukvalno ničega. Znači, potpuni jedan paradoks. Na svakoj godini smo imali po 2-3 predmeta iz urbanizma, što je sve super, ali to je danas potpuno neprimenjivo u praksi, u smislu da, ja mislim da su najveći, da kažem, ljudi koji najviše mrze Beograd, koji su najviše doprineli dezurbanizaciji, kako se to kaže, Beograd, su ljudi koji sede po nekim tim zavodima, koji odobravaju dozvole za razno razna čuda koje se grade, a oni su sigurno morali da završe neki ovakav fakultet i da se dobrano bave urbanizmom. Tako da bilo mnogo urbanizama i čak sam jednom, sećam se, promenio naziv umesto urbana, struktura i zoniranja, ja sam ubrana nešto surutka, nešto sam napisao i onda je profesorka pred svima u amfiteatru rekla, ajde vidi da vidite kako je on moj predmet nazvao i pokazala se, naravno svi se smejali, podržavali su, malo ona otprilike nije se to dopalo, ali meni je bilo muka više od urbanizma, to je bilo poslednja godina i bio sam u zonu ljudi, nemojte više urbanizma. I bio sam u pravu, gde je urbanizam danas, pogledajte, šta imamo u tog urbanizma, bio sam u pravu, molim te. Cela ta tvoja generacija sa kojom si studirao i ljudi kojima si i predavao, da li znaš gde su oni završili danas? Da li su ono mahom otišli odavde ili su i dalje ovde i koliko njih uopšte, da ti znaš, se uopšte bavi strukom? Pa od ovih mlađih kojima sam ja kao, ajde kažem, i držao vežbe, ne baš predavao, šteta, ne znam, ih mnogo ponekad nekog sretnema, voleo bih zaista da saznam gde su i šta rade, a od ljudi koji su, da kažem, iz moje generacije, od kolega, poznam dosta njih, većina njih se ne bavi arhitekturom, to je definitivan odgovor, pod B, moj konačan odgovor, znači ne bave se arhitekturom, bave se ili, eto, dizajnom, ili nešto slikaju, ok, neki interijer, recimo, tu i tamo završe, recimo, paradoks je da mi, dok sam ja studirao, nije bilo interijera na arhitekturi, znači nije postojao predmet koji se zove interijer, tek se pojavio u četvrtoj godini ili petoj, zaboravio sam, kao izborni predmet, ali znači ti za tih 4,5 godine, 9 semestara nemaš interijer, recimo. Interesant. Tako da, kažem ti, čini mi se da ih je manje u arhitekturi i čini mi se da kao i sa svim u zemlji, da je uspeo samo onaj koji se snašao, u smislu da je uspeo negde da uleti u neki biro, ajde da kažem, koji je možda bliži nekim izvorima finansiranja pri gradu ili republici, a svako ko je išao u neke, da kažem, manje biroje, projektantske, privatne, mislim da se i dan danas muči, da je to neki nivo koji nije za njega zadovoljavajući, ne samo u smislu plate, nego nekako generalno. Tako da mislim da još da dosta ljudi nije uspela da pronađe sebe potpuno, zato sam ja i otišao na drugu stranu od arhitekture, odmah sam hvatao neku alternativu. U trenutku dok ti studiraš, većina stvari, ako ne i sve, ti ćeš mi reći, su analogne. Pominjao si... Analogne. Da, aha. Pominjao si rapidograf. I ja sam imao rapidografe i crtao sam grafičke radove celu srednju školu, imao traumu od toga. Iako smo imali kompjutersku grafiku, ono, morali smo grafičke radove da dostavljamo na ono, Hameru crtane. Pa sam ja u nekom trenutku rekao, brate, ono, štampaću na Hameru i to je to, uradit ću u CAD-u i doneti. Ovaj, pa je ta vrsta mini revolucije donekle prošla, pa su i drugi bili srećni. Ali u to vreme to definitivno bio standard. Je li počela da se pojavljuje negde digitalna priča ili nije? Pa tad jeste. Ja sam nekako, da kažem, baš bio na toj prekretnici. 96. se recimo pojavio, da kažem, internet na univerzitetu, ono bio je čuveni BGRC, ACBU, već kako beše, pa onaj bio na ETF-u neki računarski centar da sam ja odlazio noću kao da četujem, da me je to užasno zanimalo, kao bio je tad IRC ili PIRC ili MIRC, ne sjećam se. Znači, bila je prekretnica, a bilo je, znači, bilo je kao AutoCAD, morao si da učiš, naravno, onim debelim monitorima, međutim, kažem ti, mene je to nekako odbijalo.
Iako sam ja sam jedan internet kupio odmah, ja sam visio u računarskom centru gore, ovaj, znaju me svi, vjerojatno i dan danas tamo na arhitekturi, ali konkretno za arhitekturu, recimo, nisam volio ni rapidografe, da se razumemo, znači ono, zapušavali su se stalno, pa moraš da ih ono, da duvaš u njih, da ih otpušiš, pa ono, sad sam bio umrljan, znaš, pa radiraš, ja noću, tad sam sa bratom u sobi živo, ja noću, znaš, ono, radiram, on spava, a ja celu noć, znaš, mislim, bilo je ono, noći, noći, crtanja, celu noć. Nisam nikad to volio, ali kažem ti, interesantno je da ni AutoCAD nisam volio, zato što nikad nisam razmišljao o tome konkretno, ali mislim da sam odmah uvidio jedan problem, a to je što u AutoCAD-u si morao da kucaš i da udariš Enter, da nešto potvrdiš. Znači imao si jedan višak, sad uči malo kao neki Steve Jobs za siromašne, kao ja ću to da uprostim, ali nisam se nikad time bavio. I nisam ga voleo. Sad ću ti reći jednu stvar zbog koje siguran sam da će gomila komentara ovde ispod na YouTube-u, a posebno arhitekata biti, ovaj nije normalan, kao, ma ja sam moj diplomski uradio u Corelu. Dobro, i ja sam neke grafičke radove radio u Corelu. Da, zato što tad sam Corel, posle sam naravno prešao na Illustrator i sve, ali tada je nekako Corel tek zaživeo. Zlatni standard, 20 godina bio. A naravno, on mi je omogućavao mnogo više. Ja sam u Corelu mogao i fontove da smanjujem, povećam, da nešto šta god hoću, shvataš. U CAD-u, okej, okay, bilo je... Znaš kako sam ja to, kad su me pitali prvi put, pošto ne vidi se, nađeš adekvatan font, nađeš sve, to izgleda kao da je rađeno u CAD-u, iako nije. Kao, a što si, pošto sam znao CAD, što si radi u Corelu? Pa beo papir. Bravo, e, to je tačno. Da. Kao, jer jednostavno, ceo taj bravo obrnuti moment koji imaš u CAD-u, ja sam CAD obožavao iz jednog, samo jednog razloga, a to je što te neke gomila tih nekih prostih oblika koje smo mi radili kao mašinci, ja ne gledam šta radim, ja samo kucam. Znači, ja bukvalno isprogramiram to u 30 linija, pogledam i to je to. Znam tačno, ko u Basicu, ono, 10, da. 20, bukvalno isto je. Ali, brate, to nije crtanje. Znaš, kao nama se predmet zvao kompjuterska grafika, e, upravo ako to je to grafika, onda, mislim, znaš. Upravo to što kažem. Meni je bilo čudno da ja sam morao nešto, iako sam, da kažem, poniko iz onog programiranja, ali sam već odavno ušao u neko, da kažem, uprošćavanje ovaj, forme u smislu kao crtam, imam miš, imam, mislim, programe za to. I sad ja opet treba što da kucam da bi nacrtao plus to kao u negativu. Kao, čekajte, ljudi, kao, ja vidim crno-belo, to jest naopako belo na crnoj podlozi, kao ne, je to bilo nelogično, a lepo Corel ti nudiš, ti kažeš belu podlogu koja je bilo mnogo logičnija. Tako sam ceo diplomski nacrt, ali niko nije primetio. Ali ja sam, mislim, uživao u svakoj, ti ne svač koliko ti ima detalja, mislim, tako da, eto, od uvek sam bio malo to, što ti kažeš, iščašen. Faks ostavimo po strani, diplomirao si, šta je bilo onda, mislim, u kom trenutku u paraleli sa faksom ti krećeš da se baviš grafikom na neki način? Pa to je bilo, da kažem, jedan, to je bio jedan slučajni susret moj sa dizajnom. Na fakultetu smo imali klub mladih arhitekata, se zvao, onako bili smo malo i politički angažovani, protesti i tako to, i trebalo je u jednom trenutku da se neki bedževi naprave, ja sam znao da dizajniram, to sam odradio i trebalo da se podignu bedževi iz obližnje štamparije u Žarka Zrenjanina, sad je to, mislim, Vojvode Šupljikca, tako nešto, i ja sam otišao tamo, video to, zainteresovao se, pitao, kako si to, kao, mislim, ta štampa, kako to ide, što ima, kaže, pa te zanima, rekao da, pa kao, ajde dođi sutradan, i ja sam sutradan došao. Ovaj, tad sam još uvijek bio, samo setim, tad sam bio absolvent, da, taj asistent, onda sam sutradan došao tamo i ja od tog dana nisam ustao sa kompjutera, u smislu, od tog dana se bavim dizajnom do dana današnjeg. A kako si nacrtao te bedže? Corelu. Kad si se susreo sa Corelom? Pa ne sećam se tačno, 90 neke, apostol me, ovaj, poznanik naš, tvoj kum. Tako je, moj kum, jedan od šest kumova. Jedan od omiljenijih mojih kumova, on me na to uputio i meni se dopalo ta uprošćenost u Corelu. Danas me to privlači, kažete, kad nešto brzo treba se odrade i meni je to bolje nego Illustrator gde moram da cinculiram i tako dalje. Mislim da ne ulazim sad u detalje i da ne izazivam ponovno komentare nekaj, ovde. Mislim, radim ja ću iskreno to reći, ono, svi smo se mi prešaltali u nekom trenutku kompletno na Adobe Suite jer je to postao industrijski standard. I naravno, način na koji je Corel izgledao, ajde, nisam ga dugo video jer za Mac nema, ja sam više
više od 10 godina na Macu, ali način na koji je Corel izgledao je ono starovremenski. Slažem. Ali to što je radilo, je radilo savršeno. I to je bukvalno bilo kao, nema popravljate ništa, ovo je sve već kako treba i bio je za neke stvari fantastičan. Sad kad mi neko pošalje CDR file, hoću se izbodem. Da. Ali hvala Bogu možeš da ga konvertuješ ono, online u neki PDF, u Epsu, šta god, da. I onda možeš da ga otvoriš u nečemu drugom i da radiš. Ali jedno duže vreme to zaista bio industrijski standard. Dobro, znači ti si se tad zainteresovao, imao si prilike da vidiš kako to izgleda kad neki ljudi rade neke stvari. Da. I imaš faks, imaš tamo taj deo koji radiš kao asistent, demonstrator. A šta ti je bio prvi posao? Pa to. Znači, ako izuzmemo da sam kao mali prodavao knjige u trećem, četvrtom osnovne dole na Vračaru, odnosno na bulevaru preko puta ETF-a, da nešto malo zaradim, ako to ne računamo, onda je prvi posao bio to kao asistent. Doduše, pošto nisam bio diplomirani, još uvek arhitekta, nisam ni bio plaćen. Tako da je prvi posao moj bio upravo to u štampari, priprema za štampu. I sećam se tada, plata je bila veća nego plata asistenta koji je, znači, na plati, odnosno asistenta koji je završio fakultet i počeo da radi na plati. Znači, plata je bila veća u štampari, najobičnijoj koja je 303 metra, nego plata asistenta u to vreme. To su bile 90. To nije, da kažem, to nije odlučilo moj poziv čime ću se baviti. Nije to prelomilo, definitivno. Nisam ja da oni koji sad pare su mu najbitnije. Ali prosto sam želeo, eto, da istražem još neku oblast iz, da kažem, tog celokupnog umetničkog opusa svog, recimo, eto, da izučim i to. To me karakteriše da pokušam više stvari i tu se još uvijek nisam zaustavio. Taj jedan moment, znaš, kada neko iz tog perioda naše mladosti, formiranja, učenja toga svega, kada ti kao 90-ih kreneš da se baviš nečim, ti u suštini nemaš odakle da učiš. Odnosno, da, imaš da. Vrlo mali broj knjiga koje su ti na raspolaganju. Mnogo se puta dešavalo, mislim, meni se dešavalo x puta da neko ima nešto, pa mi onda to fotokopiramo, pa ti onda iz toga učiš, pa ne isfotokopira kako treba, nego neka strana bude savijena, pa šta fali ono na ovoj strani i tako dalje. A imao si mnogo manje ljudi koji su mogli nešto da ti prenesu. I mnogo njih je bilo jako priučan u svemu tome što radim. Su naučili taman onoliko koliko su morali da bi nešto mogli da završe što njima treba, ali to niti je bilo dobro, niti je bilo ispravno. Znaš, ono, mnogo stvari, ja se sećam iz tog perioda, pošto sam se i ja nešto igrao, pomagao ocu, malo se igrao sa dizajnom, imao i ja Corel, i znao sam da napravim ono bazičnu pripremu za štampu na A4 sa svim tim. I ja sam stvari radio otprilike. I to je bilo kao, dobro, brate, imam, znaš, ono, 11 godina, nema veze, radim otprilike. Onda sam skapirao da nisam jedini koji radi otprilike, nego da gomila ljudi to u tom trenutku radi otprilike, jer ne zna kako se šta radi. Da, da. Kako si ti učio? Kako si se usavršavao? Odmah da kažem, razotkrio si me, moram to da priznam. Ja sam u stvari, kako kažem, naturščik, dizajner, znači priučeni dizajner definitivno. Tako da sve ove neke nagrade koje sam dobio sad vratno morat ću da ih povučem. Ja sam sad kao neki obrnuti Louis Armstrong. I Slavimir je dobio sve nagrade pre nego što je diplomirao, tako da to nije problem. Ko? Slavimir. A, Slavimir, da, futra. Dobro, on je legenda. Ja sam kao neki obrnuti Louis Armstrong, znaš, kao nisam se dopingovao, ali kao druže, kao vrati nagrade, ne može to tako. Znači, priučen sam definitivno, ali sam, čini mi se, od svih stvari kojima se bavim u dizajnu nekako najviše to, ajde kažem, usavršio ga u tom smislu, ali svakako da ima još mnogo prostora da se to usavršava. A to što si pitao, da, gde god sam radio, promenio sam nekih 4, recimo, i 5 firmi pre Njuza. Ja sam bio kao glavni dizajner, ono, kao senior dizajner, međutim, makoliko to bilo kao, eto, lepo, ti si kao tu glavni, opet je neki način i neki, kako da kažem, usud, baš to što kažeš, uvijek mi je falilo, falio mi je neko da dođe i da mi pomogne malo, u smislu da mi neko znanje koje je meni falilo, da ubrzam taj posao, da mi kaže, slušaj, druže, to može tako, ali evo kako možeš i bolje, znaš. I to mi je falilo, znaš, tako i dan danas, mislim, ja sam u Njuzu opet, kao da kažem, glavni dizajner i u 24 minuta,
ali kažem ti, ne bežimo od toga da ako se neko pojavi, da nešto doučim, znaš, kako se to zove, ona prekvalifikacija ili dokvalifikacija, ne bežimo od toga, znaš, to mi nekad mi fali. Znaš, ja sam old school nekako, znaš, i dalje sam, ta moje znanje u Photoshopu su, mislim, ok, kako idu programi novi, to jest verzije, ja ih, mislim, dopunjujem, ali čini mi se da ima mnogo stvari koje bi mogle na kroz prečicu da se odrede, nego ono old school koji ja radim od prvog dana, recimo. Ja, mislim, to je onaj moment koji smo svi mi imali u različitim domenima, zavisno toga čime smo se bavili, šta nas interesovalo, to je da ti suštinski učiš na nivou rešavanja problema koje imaš. Znači, ti sad ne znaš kako da rešiš ovo i ti tražiš kako da rešiš to. Upravo. A šta se dešava mimo toga i izvan toga, to nekad imaš vremena, ali uglavnom nemaš vremena ni da se baviš time, nego ideš dalje, pa kad naletiš na sledeći problem, rešavaš njega i u suštini tvoje ono znanje je skup tih nekih problema upravo koji su rešeni i ti se oko toga krećeš. Znači, malo sam učauren možda u nekom svom, da kažem, maniru rada, koji svakako može da se proširi. Nije da sam zatvoren za neka nova znanja, ali definitivno, što ti kažem, malo sam možda i ulenjen u smislu, eto, kao ja to tako radim, naći ću na kraju rješenje za svaki problem, ali sigurno postoji kraći način, znaš, sigurno. Jedna stvar je raditi u štampari i pripremu za štampu gde ti neko donese gotov dizajn, ti treba da ga prilagodiš, upodobiš da to može da ispadne sve kako treba. Druga stvar je raditi nešto autorski, raditi nešto svoje, raditi nešto i za nekog drugog, ali iz svog ugla i svoje vizure. Šta je bila prva stvar koju si ti uradio osim beđa? Mislim da... dobro pitanje. Sad se prisjećam da je bio konkurs za logo za svetsko prvenstvo u stonom tenisu. Da li 94. ili 6. Sad se nešto... 99. i otkazano je zbog bombardovanja. Je li tako tačno? Da, nemoguće 4. tada nisam imao kompjuter. Još 95. sam dobio, 46. Tako je, 90. neka, 9. I sećam se da sam tad kao to nešto... Pobedio neki vrabac sa reketom, to se sećam. Stvarno, da. A ja sam imao ideju golub, kao Pingo sam ga nazvao. Ping pong Pingo. Pingo je nešto i posjeća, kao telo njegovo je reket, loptica je glava i kao mrežica su krila. Toga se sećam. Već sam tad, u stvari da, to je možda bio moj prvi neki, da kažem, ulazak u neki... Možda tad nije baš bio minimalizam, ali eto, to čime sam se posle bavio tim logovima. Toga se sećam, ono sam nešto jurio neku štampariju da oštampam, tad su mi govorili RGB, cmik, nisam znao o čemu pričaju, to sam poslao, ništa od toga, tako da kasnije u štampariji sam konačno naučio šta je cmik. Dakle, ja sam u stvari, ja sam cmik škola, znači, i mislim da je bolje ako od cmika, mnogo je, da kažem, teži put je ići od cmika do RGB-a, nego, u stvari, ne teži, nego hoću da kažem da je bolji put, čini mi se, za ono ko se bavi dizajnom, da prvo izuči to, jer ja sam, znaš, svaku boju sam u procentima ukucao, znam tačno koji su ograničenja, cmika i tako dalje, nego u RGB-u. Danas svi rade u RGB-u i oni misle kao fućneš nešto na štampu i to može da se oštampu. Dobro, danas je sve digitalo. Zato što je digitala postala besmislena i jeftina. Jeste, ali ako neko dobije, ako na ekranu vidi neku fluorescentnu ili zlatnu boju, on misli sad će u štampi, na pljuckavcu ili ne znam na čemu ispasti ista ta boja. Mislim, to teško, znaš. Naravno, pa mislim, to je ono, to je neko malo drugačije vreme bilo i ja i dan danas kažem uvek ljudima kad krenu sa tom pričom da je digitala super, jeste digitala super jer ti daje gomilu mogućnosti, ali ja i dalje najviše volim majice koje su oštampane na situ zato što su iste posle 5 godina. A ne postoji digitala koja je ista posle 5 godina, jednostavno ne može biti. Tu se slažem. Nakon tog posla u štampari, rekao si da si promenio nekoliko firmi, da si se bavio različitim stvarima. Koje su to bili poslovi? Pa prvo je bilo jedna firma koja je prevashodno bila kao ekonomska, odnosno konsultantska, ali imala je ideju za marketing i tad smo, osmislili smo, u to vreme je to bila najveća nagradna igra, ja mislim čak i u ex Jugoslaviji, Free Kombinujte, jedna gospođa, ja to mogu reći, ona je supruga Buleta Goncića. S njom sam tad radio i zajedno smo nešto smišljali kombinacije free, ona je tu nešto to na kraju osmislila, ali nekako smo eto kao to smišljali i na kraju ta nagradna igra je tu osmišljena. Ja sam radio dizajn i u tom timu, bilo nas je 2-3, jer toga se sećam. Posle sam otišao iz te priče,
dobio sam ponudu za neku firmu koja je bila izdavačka, bavila se VHS ono, izdavaštvom, to je tad sam počeo da radim omotnice za filmove, pa sam onda prešao u DVD, u novu firmu koja se bavila DVD izdavaštvom, tu sam pravio neke omote koji su, da kažem, ostali kao omote za kultne filmove, Kotono peva, Maratonci, Sabirni centar, gomila tih domaćih filmova, ali tu bih mogao nešto samo da dodam, šta mi se čini da sam, ajde kažem, možda ne prvi osmislio, ali kako sam rešio, ako već pričamo o ovom rešavanju problema nas, stare škole. Pošto tad sve je bilo nekako, sve je bilo na traci i sve je bilo, da kažem, nije bilo digitalizacije još uvijek i sve je bilo jako sitno. I ako uradim screenshot, recimo, nečega iz filma, kod tom peva, ja dobijem sličicu malo, ne mogu ništa sa njom da uradim. I palo mi je napravo, čekaj, ajde da uradim sledeću stvar, ajde da spojim ilustraciju i screenshot. Nikad neću zaboraviti omot DVD-a za Radovana III. Radovan III je taj čuveni, tako je, ja sam ga osmislio, ali da budem iskren, nacrtao ga je moj prijatelj, jedan Željko Matijević, mislim se preziva, mislim, zašto je on iz neke prethodne firme, jako se bavi ekonomijom, on je bio dobar crtač, njega sam zamolio da nacrta, ali eto, osmislili smo to, znači da, ja nisam mogao da razvučem screenshot Radovana, jer to je muljavo, nego sam rekao, čekaj čoveč, ajde nacrtaj ti meni preko screenshota Radovana, pa ću ja sad u Photoshopu 50-50%, pa da dodajem neki gradient map, levac i tako da ne smaram ljude, i na kraju smo dobili to rešenje koje po mom mišljenju je bio dobar kompromis. Tako da, tako je urađeni Kotono peva, Sabirni centar sam nešto budžio i sličica, Maratonce sam malo osvežio neki stari, bio neki poster pa sam ja to malo osvežavao kroz neke gradient mape i tako, ne znam šta, nacionalna klasa nije baš ispala idealno, nešto sam svetsko. Mislim, ceo taj stil tih omotnica možda nije ono što ja volim, taj minimalizam, ali prosto tad je trebalo to da bude malo šareno, privlačno. Dobro, to je komercijala. Tako je. I to je bilo onaj neki period kada su te sve stvari bile dostupne na svakoj trafici. I ti si morao na trafici da privučeš pažnju ljudima da to kupe. I mislim, prosto to je bilo, ono, to su bili filmovi uz koje smo svi mi odrastali, koji su prvi put postali dostupni kroz DVD za ne neke prevelike novce. Pre toga je bilo, možda kupiš DVD, a kupiš, brate, jedan u tri meseca jer košta beskonačno. Ovo je sad kao bilo nešto što ti ko sad za par stotina dinara kupiš i imaš za uspomenu. Čak ja mislim da nikad nisam pustio DVD Radovana III, ali ga imam. Da, pa svako ima kod kuće vratno jedan primjerak. Čak smo i u Blicu, sećam se, na kraju smo to kao izdavali, pa je onda, smo prešli sa onih debljih, sećam se na tanje, kao slim su bile one kutije, pa onda malo doradiš pripremu. Tako da na tim omotima piše pozadi da je MVG, kao autor MVG, to je bio neki moj pseudonim. Da, i onda smo radili i za RTS, one u kutijama, prvo su bile VHS, kutijentine velike, serija je bio Vrući vetar, Zaboravljeni, Grlom u jagode, gomila tih serija, Otpisani, na kraju smo isto sveli na neki manji kutij za DVD, tako da sve je to neki opus moj u tadašnje vreme i kažem, sad kad pogledaš neke moje radove, rekao bih čekao, ovo je nešto malo previše šareno, ali što ti kažeš, trebalo je privući ljudi, pa sam ja gledao da boje budu onako malo jake, neke kontraste sam hvatao, neko znanje iz arhitekture, iz likovnog, recimo komplementarne boje sam tu primenjivao, tako da, eto, kažem, to je jedno interesantno bilo iskustvo, ali na kraju sam i odatle otišao, previše tu bilo posla za jednog čoveka, mislim jednog čoveka, ne ovog Kesićevog čoveka, jednog čoveka, nego za mene. Sad kad kažeš jedan čovek, svi pomisle prvo na njega, tako da izašao sam iz te priče, malo sam se onako, da kažem, pa mislim, smorio, ne znam koji drugi izraz da upotrebim. Potrošio. Potrošio sam se, tako je, tako da onda sam bio u nekoj mini depresiji, jedno 2,5 godine, hteo sam da zaboravim ono što sam pričao malo pre, što studentima kaže nemojte da se razočarate u struku, ja skoro da se jesam razočarao, posle sam shvatio da to ne treba tako, znači ok, razočarati se, kažem, čak i u poslodavca i u klijente i sve, ali ne u struku. I eto, posle nekih 2,5 godine dolazi njuz i onda moj život kreće potpuno, da kažem, drugačijim tokom. Dobro, pričat ćemo o njuzu. Bili su Viktor i Dražić ovde i pričali svoj deo priče, ali mislim da je tvoj deo možda i u nekom smislu još zanimljiviji, zato što pored pisanog ti imaš i vizualni deo izražavanja koji tu ide, ali ono što bih još hteo da ispričamo, to je da pre njuza, a verovatno tokom nekog od tih poslova koje si radio, ti ulećiš i u freelance priču.
i krećeš da radiš dizajn za klijente, nekada sa kolegama, nekad samostalno, neke od tih stvari koje si radio su te preporučivale za druge poslove. Šta pamtiš negde iz tog perioda da ti je bilo interesantno? Imaš sa jedne strane to što si radio, sa druge strane imaš isto jedan deo o kojem hoću da pričam pre njuza, to su tvoji projekti koji nisu bili komercijalni, ali su bili tvoje projekti, bili su tebi važni. Dakle, iz tog perioda freelancer, šta su ti bili najinteresantniji projekti koje pamtiš, koje voliš, koje se sećaš? Da te pohvalim, ovaj, kako stvarno dobro barataš i mojom biografijom, ne samo svih gostiju, to sam čak i zaboravio sad, ali da, tačno da se malo vratim u tu prošlost pre njuza, u stvari... Da, ja sam nekako, da kažem, kao neka odskočna daska uopšte za sve to moje interesovanje za logo je bili su opet neki konkursi, sad ću opet odelovati kao da se malo hvalim, ali stvarno me nekako u to vreme, ovaj, stvarno mi je to, pokušam nađem neki izraz koji nije u Kenjanu, nego nekako, stvarno me krenulo. Posrećilo ti se. Tako je, hvala. Ovaj, bio je konkurs za... akreditaciono telo Srbije 2007. godina. Znam taj logo i dan danas. E, ima ga na svim onim laboratorijskim... Retko dobar logo. Hvala, onim laboratorijskim rezultatima uvek gore u desno ili već u kom ćošku, da. I recimo, to je bio, ako zanemarim onog Pinga, onaj konkurs koji sam amaterski odradio, ovo je baš bio profi, znači u smislu javni, ali anonimni konkurs. To znači svi mogu da učestvuju, ali anonimni pod šifrom. Tek kad se odabere rešenje, zna se ko je. Tako je. I sećam se, eto, pada mi napred kao neki registar, plus neka kvačica, crveno nešto možeš, plavo, crveno ne možeš, plavo možeš, kako god, sad sam zaboravio. A, mislim, kao i bio je onako flat dizajn, ali i 3D moglo da se tumači i tu sam dobio prvu nagradu. Bio sam van sebe kao otprilike da li je moguće i sećam se, nagrada je bila prilično dobra, mislim 2.500 evra. To je, ja mislim, do dan danas moja, da kažem, najveća cifra koju sam dobio za neki logo. Ovaj. I tu je neko krenulo, čak je morala i konferencija za štampe da se održi tamo u Palati Federacije, tu je bila agencija, onako sveća se, malo sam bio zbunjen, dolazio novinar i pituje me, ja sam neki tu kao, nisam ni klinac bio naravno, ali kao prvi put imam, znaš, kao tu ovaj, obavezu da se obraćam, čak i nije ministar, neki zamenik ministra je tad bio ne, i tako, naš priliču, onako bilo malo stresno. Sećam se, taj dan je bilo 38 stepeni, gdje je bila mi mokra košulja. Ovaj, pošto su oni uvek imali dobru klimatizaciju. Katastrofa, da. I onda poslije toga ja dobijam krila i kreću još jedan konkurs. Poslije toga je bio konkurs Akademska mreža Srbije. Amris. I rekao, ajde, probam i to. Sad iz ove perspektive deluje čudno, ali sećam se nešto sam kao neki kišobran koji je, okreneš ga pa talasić i levo desno, prva nagrada. Manja cifra nego ono prethodno, ali vrata ja dobijam drugo. Isto je bilo to, ja mislim, anonimni javni. I mnogo je lepo, znaš, možda je to, možda ljudi ne kapiraju to, ali mnogo je nekako, meni bi, verujem da i tebi, znači što je to bre nešto zvanično, to je bre ozbiljna institucija. Koristi, ja mislim, znaš, da nije danas, ono kao lepo je uraditi logo za pekaricu iz kraja. Stvarno jeste lepo, ali ovo je nešto bre da ti osjećaš neku specifičnu težinu toga što si uradio. Pravo si, znaš, da. To ti govori da si ti ozbiljan čovjek. Pekaricu iz kraja može uraditi bilo ko i da bude slatka. Da. Ali ovo je nešto što je ozbiljno. Upravo si, da danas kad vidim neki od tih loga koji su prošli, nekako, da kažem, toplo mi je oko srca, da malo ubrzam priču, da se odnegnjavim, znači Amris je prošao, pritom sećam se ovo kad sam rekao malo pre, niža nagrada, grešim, nagrada je bila laptop i to u vreme je bio ThinkPad Lenovo laptop koji je, posle sam googlao, znači bio je u rangu, ja mislim, 2000 i nešto dolara je bio. Imao je, znači, ono mali joystickčić i fingerprint i kamer se čuda. Nekad tek sam kasnije shvatio kako je to dobro. Dan danas taj, mislim da će Ali koristi taj ovaj, laptop. I onda je posle toga još jedan konkurs bio za ekološki znak Srbije. Neko drvce sam obrnuo kao kutija 3D, tad sam bio nekako previš, jako mi je zanimalo kao kocka kada je gledao kroz dužu dijagonalu, nekako to, time sam se bio ovaj, skroz... ovaj, da kažem, zanimao i onda sam neko drvce odradio i to isto je bila prva nagrada.
I to se isto koristi, mislim, na danas, kao ekološki znak Srbije. Posle sam, četvrti je bio manastir Žiča, 800 godina manastira Žiče. To sam isto radio, neku ideju sam dobio, 800-tka koja kao na onome brojčaniku koji se pomera, ali u isto vrijeme je slovo Ž. Znači ti osmicu kada isečeš, znaš, pa kad izečeš nulu dobijaš slovo i kad još malo dodaš, i onda bukvalno sam nekako spojio i 800-tku i nekako i to je ispalo interesantno i to je prva nagrada. Doduše, tad sam se odrekao para, mislim da je bilo 300 evra, ne znam zašto danas, možda bih i uzeo te pare, ali razmišljao sam kao, eto, crkva, kao bliže ću biti Bogu, ovaj, ako se odreknem, neki greh ću moći da otplatim, možda sam malo prerano doneo odluku, eto, tako da, hoću da kažem da me nekako krenulo tad, stvarno ovaj, sa tim nagradama i to su neki moji, da kažem, prve reference i posle toga sam uleteo nekako u to sa logoima, ali uglavnom većina stvari dan danas koje radim su nekomercijalne. Odnosno ono u čemu najviše uživam su neki logoi koji su za moju dušu. Tako sam pokrenuo onaj projekat, ako sećaš, Logo Day, gde sam rekao sebi za 100 dana uradit ću 100 logoa, to sam objavio ovaj, na Facebooku, doduše Dejan ima teoriju, Dejan Nikolić, vlasnik Njuza, da sam ja obećao godinu dana, ovaj, možda sam editovao posle status, ne mogu da se setim, ali 100 dana je bilo sasvim dovoljno i odradio sam i to je uglavnom bio nekomercijalni projekat, mada dva ili tri logoa od tih kasnije neko i kupio video i rekao, eto, daj ovo da kupim, iz inostranstva. Sećam se toilet logo koji je znači kao toalet papir, ali onaj sa vijutak izgleda kao pin. Pin kao toilet sam ga nazvao i neku kao za neku aplikaciju, ne znam da li za WC, negdje iz Meksika su kupili, ne znam zašto, ne sećam se. Dosta si imao tih jako zanimljivih piktograma koji su suštinski jako minimalistički, što znači da mogu da se izvedu u apsolutno svakom obliku, gravuri, čemu god hoćeš, znači nema ono, nema nijedan razlog da nešto te spreči da taj logo prikažeš negde, ma koliko mali ili ma koliko veliki on bio. Što je onako vrlo važna karakteristika svakog dobrog logotipa. Da li imaš još neki projekat, Logo AD je bio, kažemo, već si ti bio u Njuzu kad si krenuo sa tim lagano. Mislim, već si bio autor, ajde, možda nisi bio deo firme, aktivno učestvovao u svemu tome, ali jeste to bilo tako, ali ti si u nekoliko navrata pravio te neke tematske serijale gde si možda u nekim situacijama radio simplifikacije nekih logotipa, svoja tumačenja nekih logotipa poznatih. Zašto te to pitam? Zato što sa jedne strane to je meni kao nekome ko voli takav materijal uvek beskreno zanimljivo da gledam. Sa druge strane to je nešto što često ode u viral i privuče neku malo veću pažnju. Sad, to što dobiješ pažnju ne znači da će od toga da dođe neki posao, ali može i da se desi da neko negde vidi da. Neki tamo ovaj, grafa iz Srbije da, ima smisla za neke stvari i onda te angažuje za neka zanimljiva rešenja. Neki koja... grafa investitor. Tu je isto bilo nekih interesantnih projekata. Šta bi od toga podelio? Mislim, sve te stvari ljudi mogu da nađu kod tebe ili na Facebooku ili na nekom od sajtova na kojima je to objavljivano, ali eto, šta ti pamtiš kao nešto što ti je bilo simpatično? Pa ima dosta tih stvari. Često ja to izbacim nekako iz sebe, samo da bih kroz neki ventil malo kao se opustio, odnosno odradio nešto što me u tom trenutku zanima. Ali pre toga, samo da se vratim na ove komercijalne stvari, možda da ne zaboravimo, u tom periodu ovaj... pre Njuza, a pitao si me, recimo, znaš i sam hosting veliki na kome je i Njuza sajt i razno razni, da kažem, prijatelji i tvoji i naši mainstream, logo za njih sam radio. Sjećam se, ja sam te zvao da gledaš. Ti si bio tako, eto, i posrednik i učestvovao si, da kažem, kao, eto, neko ko podrža tu ideju. Bilo je još dosta projekata, ali recimo sećam se jedan od interesantnijih koji se meni dosta dopada, jeste perionica automobila Red Elephant, tako je, bravo. Tad su bili samo u Ušću, sad ih ima i, ja mislim, i, ne znam, još par tržnih centara. To je inače moj drugar iz srednje škole,
ali stvarno je milina raditi sa njim, jer on je meni sve dopustio. Ja sam mu predložio Purple Elephant, ali ne, pošto je Crvena zvezda, navijač mora, mislim, ja navijam zvezdu, sve okej, ali sam objasnio kako Crvena nekad može da bude odbojna, nema veze, prihvatio sam. Napravio sam slonče koji samo sebe kao pere u obliku automobila, to mu se dopalo, odradili smo i brendiranje, celokupno brendiranje sa ilustracijama malih čikica koji se bore protiv šest pošasti, dim, blato, ne znam, ptice koje nešto rade automobilu i tako dalje, više se i ne sjećam, ledene kraljice i tako dalje, sve to je bilo super izbrendirano. Međutim, ja sam jedno došao na ideju, pošto tek pokretao biznis, čekaj, ajde napravimo jedan letak. I sad kakav letak? I pada mi napravimo, čekaj, napravimo letak u obliku ptičijeg izmeta, da kažem. Tako je. I on kao, o čemu? Pa rekao, čekaj, napravit ćemo letak, pritom on je i štampariju vodio, rekao, ajde, možemo dve muje odjednom. Znači, bukvalno s jedne strane, realistično ptičije to ta kaka, tako je, a s druge strane letak. I on kao, ajde, i odradio je, to je oštampo je, ne znam koliko, 500 ili 600, nebitno, i onda je tamo na Novom Beogradu po kraju su kačile neke devojke ili kogod tamo po automobilima, i on kaže, prvih 10 dana ljudi su dolazili, otprilike kažu, besni, kao, teo sam da poludim kad sam vidio šta mi je ptičurina napravila, ali kaže, kad sam vidio ovo iza da ste, kaže, svaka čast, i stvarno su ljudi krenuli da dolaze, i to je, recimo, eto, primjer, kao gerila marketing, ja mnogo volim te gerila marketing stvari, tako da to je pokrenulo biznis. Posle sam i za visoku školu za sport, koju sam inače isto završio, tako da sam ja diplomirani trener plivanja, ovo što je Vučić, samo ne futbal, nego plivanje. On što još uvijek tek studira, da se izvinimo, još nije završio. Šta? Košarku, pardon, ne futbal. Tamo sam, za njih sam predložio isto neko ko za gerilu po autobusima, jer klinci uglavnom autobusima idu, mislim još uvijek srednjoškolci koji tek treba da se opredele šta će studirati. Imao sam gomilu nekih stvari, tag koji kao držiš pa kao od kartona se napravi bukvalno dva kružna samo kao ona tega koja na šipci stoje, pa ne znam, neki spolja recimo stoji skijač nacrtan, a ovaj vidi se čovjek koji sedi u autobusu, znači ti napraviš, ili ne skijač, pardon, trkač kao predaje štafetu dvojici, a glavi ljudi koji sede u autobusu praktično upotpunjuju sliku, skije sam teo unutra stavim autobus, i tako još par stvari ne smijem. Da, onda kao autobuska stanica da se brendira kao kao ona kako se zove fudbalska klupa u stvari, znaš da sve bude i tako dalje, znači imao, ali dobro, to sad nije prihvaćeno, malo su bili konzervativni, tako da eto, to je recimo nešto od tih komercijalnih stvari, a ovo što si mi pitao za ove stvari koje nisu komercijalne, njih ima milion, pa ne znam, ja uvijek gledam nekako kroz aktuelnost neku, to jest na neku aktuelnost da kroz grafički izražaj reagujem, i bilo je mnogi stvari, bilo je stvari koje ljudi ne shvate iz prve, čak si dešavali kolege isto kažu kao ne razumemo, a onda shvatim da ipak ono što ja vidim ne znači da i drugi vide. Znaš, dešavalo se recimo, ima tu dosta i nekih provokativnih stvari, a ima i stvari koje nemaju nikakvu poruku, nego samo su reakcija na neki događaj. Recimo kada je u Parizu, mislim 2015. bio onaj čuveni teroristički akt gde je poginulo mnogo ljudi, mislim čak 150 ili tako nešto, ja sam tad napravio jednu ilustraciju gde sam spojio dva kalašnjikova koji prave Eiffelov toranj. Znači, nekako sam napravio kao da prave, i to je bio moja reakcija na tu tragediju. I sad, dosta komentara je bilo, čekaj, ti se sad sprdaš sa ovim, ili kako misliš, meni je to zbunjivalo, kako misli da se sprdame. Ovo je sad neka reakcija u smislu, ja se nadam da je poruka ta koju sam želeo da ostavimo, to je da je terorizam, znači, grozna stvar, da se to ne treba desiti, ali nije bilo baš takih reakcija. I sam još ovo, sećam se isto, po mojom mišljenju, jedna, da kažem, ajde, dobra ideja, recimo, Minhen 1972. Isto sad malo pričam možda o nekim tragedijama, ali te stvari su najupečatljivije. Isto ubistvo, mislim da je bilo 11 izraelskih sportista u Minhenu, i ja sam napravio plakat gde sam stavio pet rupa od metaka raspoređenih kao olimpijske krugove. I napisao sam Munich, odnosno Minhen 1972. I okej, onaj ko razume, razume, ali kažem, desi se da neko to shvati kao neku provokaciju, međutim ja stvarno nemam želju da provociram sa tim stvarima. To je samo social commentary. To je neki komentar, tako je, jeste da ume da bude ne samo smešan, te stvari koje radim umeju da budu i onako gorke malo i turobne, ali prosto mislim da treba odreagovati na tako neke stvari. Otkud grafa u njuzu? Pa da bih ti odgovorio na to, pa treba prvo da se vratim malo u prošlost, pa onda da odem malo u budućnost, pa opet da se vratim na taj trenutak.
Malo sam inače pod utiskom Dark serije, počeo sam da binge-ujem, ovaj, tako da moguće da do toga. Ja sam inače poslednji Srbin koji je otkrio Netflix i HBO, tako da ne pitaj me ništa šta gledam ovih dana. Ali ne, šta hoću da kažem, pa još u toj srednjoj školi, ono što sam ti rekao, to društvanci, svi smo nešto malo kao se zezali, više zasmejavali društvo i nekako tu sam već krenuo da, kao da, ne mogu reći afirmišem, ali kao da neki način da se nadam da će jednog dana nešto slično se desiti u budućnosti. To sam ti rekao, onaj kao GIMP časopis i zezan i tako dalje. I, sad se kadar zamračuje, 2000, recimo, aj, 14. 15. godina, ja se vozim do redakcije od kuće, nešto sam neraspoložen, vreme je bez veze i kažem sebi, ja, ko će sad ide na posao, znaš, kao, sad treba da, a 11 sati, znači nije 8 ujutru ili ne znam, nego 11, tako, ja, ko će sad na posao, opet tu neke grafike ili ne znam, nešto autorski za nju, šta god, i onda onako stanem, mislim da li sam vozio auto, nego sam ja stao, onako pogledam se u retrovizor, to mi je najbliže ogledalo, i kažem sebi, prilike, čekaj, da si ti čoveče normalan? Ti kao u fazonu, kažeš sebi kao, ko će sad na posao, a ideš u Newsnet, bukvalno u tom trenutku, znaš, firma koja je, mislim, ne samo firma, nego sve što je oko njuza je nešto što bi svako poželeo da tamo radi. Svatiš. I on sam tad, onako, malo sam se išamarao, rekao sebi, znači, više nikad nemoj da se pitaš kao, da moraš da ideš na, da što moraš da ideš na posao, jer stvarno rad u njuzu je, mislim, i danas nekako, da kažem, privilegija. Tako da, eto, to je... A sad moram da se vratim onda na trenutak otkud ja u njuzu, pa to je bilo... Pa, znaš kako, ja sam bio u tom, ajde da kažemo... u tom drugom talasu, ako kažemo da je neki prvi talas njuza, oni ljudi koji su ga osnovali, Dejan Nikolić, naravno, tu je bio i Nebojša Radović Enijak, tu si ti motao malo, jeste, kao podrška. Tako. I napisao prvih par tekstova o sportu i tako dalje. Ti si prvi talas, izvini. Jeste, jeste. I to pik možda, prvog talasa. Tu je bio Istok, ja mislim, i onda kreće taj drugi talas, dosta, možda, nemoj me shvatiti pogrešno, ali više do prvog, nekako značajniji. Tu su onda došli, znači, Marko i Viktor, Nenad, pa sam onda došao i ja. Posle mene, ajde kažem, u nekom trećem talasu su dolazili Darko, alijas Soko Sokolović, Bane, Bojan, Uroš, još jedan Bojan i tako dalje, neke žene su se tu pojavljivale, tako da, eto, da kažem, ja sam došao u tom nekom drugom talasu i to tako što mene je prvo preporučio, ja mislim, Istok za neki dizajn. Dejanu je trebao dizajn za majice News Rules. Sećam se. E. Koje su bile istim stilom ispisane. Kao ja sam, odmah sam rekao dajte mi logo, pogledao sam logo i to je samo smo pričali na početku, znači za nekih 6,5 sekundi, ja sam odmah video News Rules, tako što sam slovo J iz Newsa obrnuo kao malo R, ne znam, ovamo kao L, iskoristio U i Z i kao to je to. I koliko se sećam, u tom trenutku ti si osoba koja je sledila Kerning logova Newsa, što jeste onako bila značajna stvar za sve nas sa OCD-a. To sam i zaboravio, ali dobro, ja danas mazim i pazim taj logo i gledam da ga malo, ima dosta, da, ima. Nailazi na otpor, znači, kolega koji ne, i dalje, ona recimo ona linija kosa koja je ostala, to je mislim još od Enijaka koji je prvi logo napravio, ja hoću da izbacim da malo osvežim logo, ne, to je tradicija njuz, kako je tradicija jedna kosina, ljudi, dajte mi da osvežim logo, tako da borim se dalje sa kolegama kod toga, mislim da ću uspeti. Dajte mu da osveži logo. Molim vas, da orošim logo. Da. Tako da, da, i onda ta majica dopala se, mislim, i Dejanu, mislim da sam Ivanu Ćosiću poslao pripremu, i to je prošlo, međutim, ja nisam želao da se završi tu moj odnos sa njuzom, ja sam odmah video, odnosno sam shvatio šta je njuz, naravno, posle ono tri porečenice čitanja, ono je bilo jasno, i ja sam rekao, ja ovo moram da radim, ovo je nešto što je fenomenalno. Znači, jedan novi... To, ako već ne mogu da budem pilot... Da, ako ne mogu da vozim motor, ajde bar da budem... Da varam ljude. Da varam ljude na internetu. Ali mene su prevarili prvih 3,5 sekunde dok nisam shvatio o čemu se radi. Svako nas je prevaren, samo se to meri u vremenu, znaš, u kojem si dugo bio prevaren. Tako da, eto, kao što sam ja slao par ideja Marku, dve, tri nisu prošle,
Četvrta je prošla i to tako što je, opet malo se pohvalim, ta ideja i dan danas valjda najbolja debitantska ili najlajkovanija, šerovanija, ne znam, ideja, to je tekst kao debitantski na news. Mislim da ima 15.000 nešto lajkova. Tako da, koja je to bilo? Nešto? Pa bilo je ono kada je Tadić sa Cvetkovićem bio u Japanu i kad se vratio u Srbiju i posle dva dana, tri se desio onaj grozan zemljotres i tsunami i onda je bila ideja tipa Savet bezbednosti je zabranio srpskoj delegaciji da putuje zbog malera. I to je eksplodiralo i onda sam ja ušao u news, tako da, da kažem, zahvalnost za ulazak u news moram, pored svoje upornosti, moram da dam i Marku, koji je bio uporan, ne uporan, koji je bio dovoljno, da kažem, priseban da me ne blokira, tada, pošto sam slao te tekstove, a nisu prolazili, tako da, eto, njemu otprilike neka zahvalnost ide najviše. U kom trenutku se cela priča sa newsom, odnosno tvoj angažman tu usložnjava iz nivoa volontera koji piše, jer kao svi smo u News Writers Guild grupi koja je zatvorena i gde smo svi mi neki autori, iako ja dugo nisam objavio tekst, ali mislim ono, pratim pa nekad i nabacim neku ideju i nešto, tu nas ima baš dosta, ali news je u nekom trenutku postao firma i prvo vrlo, vrlo, vrlo mala, onda malo veća i onda su se te stvari razvijale vremenom. Mislim, u nekom trenutku news je imao i onaj period kad je izdavao knjige koje su bile vrlo popularne, vrlo interesantne, neobične za naše neko vreme i tako dalje. U kom trenutku ti tu ulaziš u neku vrstu angažmana koji nije samo volonterski? Pa znaš kako, svako od nas je prošao isti, da kažem, nivo nekog svog angažovanja u newsu. Inicijaciju. Inicijaciju, tako je. Znači, toplog zec. Da, da. Mi smo svi krenuli to na dobrovoljnoj bazi i zaista niko od nas nije očekivao da se to može razviti od nečega većeg, od pisanja tekstova i kačenja na fejsu i dobijanja lajkova i kao eto da ti ponekad devojka možda napiše super ti ovaj tekst, mada mislim da nikad od toga nije bilo ništa. Uglavnom, u jednom trenutku news je definitivno postao ono što je Dejan od uvek i želeo. Njegova vizija je, tad ga nismo shvatali ozbiljno, možda je on onaj iz budućnosti kao u ovom Darku koji je došao u prošlosti, to nam rekao, mi smo gledali kao budalu. On je rekao, jednom sećam se da od ovoga može se živi, može se zarađuje čak, ne znam koliko cifre pomenuo, mi smo svi bili u fazonu, aj druže, kao, vrati se u tvoj Novi Sad, ne lupetaj. Međutim, on je stvarno imao tu viziju i to se stvarno razvilo toliko da sad stvarno, da kažem, i primarni posao meni i većini nas, to je svima nama, jeste news i, da kažem, 24 minuta. A sad u kom trenutku, pa ne mogu se setim, ali mislim da znam ko je zaslužan za to. A to su žene. Ja mislim da su za razvoj njuza najzaslužnije žene. Iskreno to kažem. Prvo je tu bila Jasmina, sadašnja Markova supruga, onda je bila Aleksandra, Tatjana i sad je tu Elisaveta, ali sve te žene su bile te koje su imale vaspitačice. Tako ja bih to su tako rekao, negde poznajući jest sve ljude i ceo tražim proces. Reč, to je reč. To je bukvalno ono, razularena banda hipika i neko jest ko drži strukturu. Upravo tako, mi smo nekako bili to neozbiljni, znaš, dešava se da naš neko klijenta, da nas čeka, da ne znamo ni koji su rokovi, da ne znamo ni šta tu, ko kome plaća ili koliko imamo uopšte budžeta i tako dalje, ali žene su te koje su sele i rekle slušaj vamo, sad ćemo svaka posebno na svoj način, sad ću ja da vas dovedem malo u red i znam da svaka od njih imala isti problem koji je Elisaveta, današnja glavna žena u njuzu, ima, a to je što nisu želele da nas onako kako da, morali su da nađu način da nam priđu, znaš, da budu i uljudne, da nas kao ne remete u našoj lenjosti. Možda. Ali s druge strane ponekad malo da udare šakom u sto i kažu, pa ne može više ovako, do sutra u 11 mora se preda to i to. To je jako važno i mnogo mi je drago što si to pomenuo i iz razloga što si pomenuo sve te
sjajne devojke koje su prošle kroz redakciju i zbog činjenice da je to jedno od prokletstava rada s kreativcima. Jeste. Što kao, znaš, mnogo lako, koliko su sami, tu mogu da izađu neke briljantne stvari, ali je mnogo lako se izgubi struktura i mnogo lako se izgubi taj moment rokova i odgovornosti prema tom nekom poslu. A teško je upravljati kreativcima na način da ih ne sputavaš. Da im ne potkrešeš krila toliko da oni ne mogu da urade ništa. Znaš, nije poenta da pošalješ nekog u depresiju. Poenta je da probudiš u njemu tu potrebu da uradi stvar na vreme i da iskontrolišeš da se stvar desi, jer kao, ako se ne desi, nema plata. Tako je, bilo potrebno je naći meru, a one su to uspevale, a posebno je li saveta, sada kažem, koja je tu i dalje, koja, mislim, nije samo, kad kažem žena, ne mislim da je to titula, nego prosto, ovo, eto... News žena, to je dijagnoza. Da, ali pozitivna u tom smislu, ali svakako sve te osobe su, mislim, i pisale su tekstove, mislim, Jasmina imala dosta tekstova, i je li saveta učestvo, je li saveta snima i podcaste s nama, znači ne bavi se samo tim stvarima... I žvaći žvaku u podcastu. to, da, vidim da se ljudi bune, ali mislim, traže ovaj, ono, dlaku jajetu, mislim, nebitno, uglavnom, kažem ti, ne samo stvarima kojima se bavi u smislu marketinga, ono, jurenja klijenata i tako dalje, traženja sponzora za podcast, nego, eto, učestvuje i kreativno, tako da, ali nije njoj lako, znači, bez obzira na sve, uvek mora da se vrati na taj početak koje su sve žene pre nje morale da ovaj, obave, a to je da u nekom trenutku mora da malo podvikne, moramo da istrpi naše, da kažem, kontra ovaj, reakcije na nju, malo ovaj, podbadanje. Generalno to. Nije jednostavno kad imaš 4-5 tinejdžera od po 40 plus godina. Tako je. Upravo to je onako, baš hoće da bude traumatično. Ona je tu najzrelija, ali mi, što ti kažeš, mi smo tinejdžeri koji samo što je ne gađamo kredom i, ne znam, sunđerom. Zato što nemate kredu. da, inače bismo je gađali. Dobra ideja da nabavimo kredu u njuzu, da možemo da gađamo ili savjetu. Marko i Viktor su pričali kako je došlo do cele priče sa Kesićem, koja jeste jako važna jer suštinski predstavlja level up cele priče, odnosno, ajde kažemo, news od fenomena postaje mainstream stvar kroz tu priču, jer sada je news negde, ne bih volio da to zvuči pogrešno, ali na neki način underground fenomen koji jako dugo traje, old school fenomen koji jako dugo traje na onlajnu, ali ta kreativna masa i zamajac koji news ima je ono što nosi 24 minuta, naravno zajedno sa Kesom. Oni su ispričali svoj ugao, on je ispričao svoj ugao. E sad, ono što mnogi ljudi ne znaju, proizvodnja svake emisije podrazumeva, to su oni i pričali, kako otprilike izgleda kreativni proces što se tiče samog scenarija, Kesa je pričao kako izgleda njegova priprema da to se relativno bezbolno snimi, da bude ono tečno i tako dalje, jer u pitanju jeste ne baš tako kratak, a prilično nabijen format onako energijom i sadržajem i svim. Ali ono što mnogi ljudi ne znaju, to je da sa jedne strane kreativni tim radi taj deo scenarija, ali ti si kreativni tim koji radi kompletnu grafičku opremu za to sve. Ok, studio je takav kakav je, lep je, sve to izgleda dobro, ali sve one stvari koje se provlače kroz svaku emisiju moraš da pripremiš ti i to uopšte nije mali posao, a uzevši u obzir kako izgleda priprema same emisije, to je posao za koji nikad nema dovoljno vremena. Znajući te dugo, znajući sve dijagnoze i da. Perfekcionizam i sve što uz to ide, verujem da je teško. Ali bih voleo da mi prvo opišeš kako zapravo izgleda priprema jedne emisije iz ugla tebe kao osobe koja treba da pripremi svu grafiku. Šta to sve podrazumeva, koji su to koraci i koja su glavobolje koje imaš u tom procesu? Pa to, konačno neko da primeti da tu ima posla više nego što možda izgleda. Hvala ti na tome. Pa jeste, znaš kako, kada neko gleda emisiju i sad pored Kesića s njegove desne strane prolaze tu neke grafike, ali nekako one, znaš, idu brzo, ne zadržavaju se dugo i to deluje sad kao neki usputni posao koji, eto, kao odradi neko za neko kratko vreme, ali lepo si primetio ipak
potrebno je tu dosta vremena. Koliko ima grafika uopšte po svakoj epizodi? Pa znaš kako, krenuli smo 30-ak, pa 40-50, posljednje sezone u prosjeku 70, 80, bilo je čak i 100 u jednoj epizodi, tako da, kažem ti, ja taj kažem od 70-80, možda tu negde prosjek 70-80 i za to je, znaš, ako je, za običnog čoveka je možda potrebno to 10-ak sati, a za neko ko je perfekcionista potrebno je duplo vremena. A šta je tu najveći posao? Jer u suštini, ok, ti imaš neki materijal, ti znaš šta je snimljeno, ti znaš šta je bio scenarij, znaš otprilike šta je snimljeno, a sad treba pronaći adekvatne ilustracije za sve te stvari. Pa, upravo da. Ovaj, ali šta je tu sve, ono, sve problematično? Pa to si dobro pitanje postavio. Ovaj, definitivno je najveći posao pronaći neke fotografije, screenshotove i tako dalje. Jer, znaš, mi sad imamo, ne znam, pretplaćeni smo na jedan sadržaj i njega smemo da koristimo, recimo Fonet, ne smemo Tanjug, znači to ne sme ni pod razno, smemo screenshotove sa YouTube-a i tako dalje. I sad, najviše vremena, ja mislim, 70% se potroše upravo na to traženje nekih fotografija podobnih, ne samo da stoje pored Kesića onako kao flat fotografija ako neko pomene, nego pre svega da napravim neku montažu, da spojim neke glave s nečim i tako dalje. Ovaj, i tako da često moj posao više nekako administrativni nego ovaj, kreativan. I to me iskreno malo nekad je onako, kažem, pa malo me uspori u radu nekako. Ja verujem da frustrira taj moment kad ono, što se i meni često dešavalo kad radiš nešto i sad treba uradiš mnogo nečega. Da. I rešiš ti, ne znam, treba uradiš 40 nekih oglasa za gradove, mesta po Srbiji, nije bitno. I za 35 nađeš slike dok si rekao keks na stoku, kupiš. Da. I vrati, imaš pet stvari za koje nema materijala. Da. A moraš da imaš nešto. I sad kao, znaš, mislim, što kažu Kraljevo, Kragujevac, Kruševac, to je sve isto. Da, ja staviš sliku. Spomenik ali jedan ako slučajno staviš sliku koja ne treba, a koristiš to kao oglas, nešto će da izgori u komentarima, neko će da ti kaže svašta. Ovde ti imaš još veću odgovornost, jer kao, brate, televizija je, to vide gomila ljudi. Velika odgovornost, tako je da ta slika sme da se koristi. Kažem ti, najviše uživam u tim montažama kad znam šta smem da radim i kad to krenem da radim, ali opet, kažem, to ispada i manji deo posla, najveći je taj prikupljeni, plus sad imaš template u koji moraš da ubaciš tu fotografiju, da je naštimuješ, plus da treba da bude u nekom PNG ako je providna pozivna, plus da upišeš izvor, znači ima dosta stvari koje prate, nije to samo evo odradi, tako da ovaj, nije lako biti dizajner kod Kesića, ali na kraju krajeva, ajde sve ukupno kad se to oduzme i sabere, mislim, da kažem, ipak je to neki lep posao i nešto što ne može svako da radi i, da kažem, ipak je to neka privilegija na kraju raditi, plus, eto, ja sam tu i, da kažem, tokom pisanja scenarija da uletim sa nekom forum, naravno, ranije ih je bilo više, sad nekako što više se grafike povećavaju, ja se više isključujem dok se radi, pa onda sam posvećen tim grafikama, tako da, ovaj, šta je znam, to je to, mislim, sve u svemu. A šolje? Pa i šolje, i to je moj deo posla da se, pa dobro, to znaš kako ubacimo neku fotografiju, s druge strane logo, to se pošalje, tako ranije sam išao kao po šolje, sad ide kolega Sale koji živi blizu, on je preuzeo tu odgovornost, tako da je to. I da, i dobro je što ranije sam fotografisao u emisiji, ovaj, pre nego što smo prešli na Novo S, sad konačno Novo S ima svog fotografa, sjajne, mnogo su bolji fotografije, mnogo je bolji fotoaparat, ali eto, barem tu recimo ne mora da se troši neko vreme. Imamo je vozača, ranije smo mi razvozali analitičare, mi koji imamo auto, tako da bilo je posao, to je uvek tako, kada je nešto i tvoje, kada si deo nečega, moraš dosta i da se, da kažem, da se žrtvuješ, ali sve u svemu to su neke slatke muke, na kraju kad se pogleda rezultat, celokupni naš sa Kesićem i scenariju na kojem svi zajedno radimo i te grafike, mislim da je to jedna lepa skladna celina i da mislim da ćemo još to vratno razvijati i nadalje. I ja mislim da možete da budete ponosni na to što pravite. Slažem se, hvala ti. E sad, ovaj, pominjao si da si završio i za trenera, a oni koji te prate znaju da si i ti takmičiš u plivanju za ove deke, što ja volim da kažem, za veterane. Lako je tebi zato što ti imaš taj incident na licu, ti si poznat po tome u široj zajednici. I uvijek ranije stignem, moj nos stigne
5-6 metra pre mene. I to tvoj kum najviše voli, da ti s vremena na vreme zavuče putem društvenih mreža, ja obavezno pozitivno odreagujem na sve te komentare. Da, sam mu dozvolu za to, da znaš, ugovor ima on... Što se mene tiče, ima i moj lični blagoslov, iako to nije važno, ali nema veze, apostol je car, apsolutni. Slažem se. U kom trenutku se ti kao zainteresuješ ozbiljno za plivanje? Mislim, plivanje je predivna stvar, to je jedna od retkih aktivnosti, od retkih nenasilnih aktivnosti koja mene smiruje. Ne možeš da prebiješ ovoga pored tebe, plivač. Ne možeš da prebiješ vodu, to je glavna stvar. Koliko god da ti u nju udaraš, ništa se ne dešava. Pa zavisi koliko, kakav stil koristiš, to je zavisi kako iskoristiš taj stil. Ima ljudi koji baš tuku vodu. A to je upravo ono što ja kao trener, ajde, nekad sam i to malo radio sa mlađima, uvijek im kažem, voda je vaš prijatelj, znači kako se vi prema njoj ponašate, ona će vam vratiti tako. Ako ste nežni prema njoj, plutat ćete, ako se batrgate, praćakate, možete da potonete. Tako da to su neke stvari koje je bitno u startu ne plivačima objasniti. Kad si počeo sa plivanjem? Sa ovim novim plivanjem kao deka ili sa plivanjem? Ne, uopšte, kad te to zainteresovalo, sigurno, ono, obično to biva u nekom detinjstvu, pa onda praviš neku pauzu, pa onda u nekom trenutku kažeš sebi, ej, ja hoću da se vratim nekim stvarima koje sam volao. Je li to i kod tebe bilo tako? Jeste, to je kod mene isto išlo u nekim talasima, sa nekih 13-14 godina sam, to je naučio sam sa 7 godina na Vračaru u sportskom centru, dole je bio mali, još uvijek je mali bazen, tako je, tu sam naučio da plivam kad sam imao 7 godina. Posle sam prešao u neku rekreaciju, sprat iznadu, veliki, to je 25-metarski bazen, tad sam imao 13, 14, 15 godina recimo, dobro mi je išlo, sa 16 sam već prešao u klub PK Vračar, u jednoj stazi sam plivao sa još jednim drugarom, međutim, onda se desilo da nešto sam dobio neke zdravstvene probleme, nešto sa srcem, aritmije, levo-desno, onda su krenule i sankcije, umrla mi majka u to vreme, nekako sam ušao u neku depresiju i nekako sam prekinuo se da se bavim. I kažem ti, kroz te, to vreme 90-ih je bilo takvo da bazen nije ni radio Vračar. Radio. A ono što je radilo je bez grejanja. Pa tako je, radio taš majde neko vreme, ali nešto malo ili bez grejanja, a ja sam čvrsto nekako emotivno bio vezan za Vračar i čekao sam da se Vračar kao povrati u te, da kažem, u te vode bazenske, odnosno da počne da radi, mislim da je tek 2000-te počeo da radi, tipa posle ono 5. oktobra, tako nešto, 2001. da, zaista, nešto mazut im je falio, užas, tako da, i ako sam želeo da se vratim, nekako nisam imao priliku. I onda sam, u stvari da opet ću morati da se vratim malo u prošlost, pa u budućnost, da bih ti tačno rekao kako sam počeo da plivam kao ovaj Masters, znači opet uticaj ove serije Dark. Tad kad sam imao 16-17 godina i to sve što mi se desilo, jako sam se loše osjećao fizički, sećam se i to sa srcem problemi i ta neka depresija i nešto sam i povraćao i baš sam se grozno osjećao. Ali sećam se da u tim trenucima, znaš, kada u nekom mraku si kao nešto pokušavaš malo da meditiraš, da se povratiš u život, sećam se da sam tad rekao sebi kao da sam afirmisao, ma jednog dana ja ću učestvovati na svetskom prvenstvu. Toga se tačno sećam. Znači, govorio sam, znači, samo razmišljaj pozitivno, učestvovat ćeš jednog dana na nekom svetskom prvenstvu sigurno. Iako sam znao da 99,9% toga nema šansi. Ja sam već tad, mislim, tad sam bio mlad, ali to nije baš vreme, da kažem, koje je dovoljno da možeš da na tom nivou učestvuješ, to od malih nogu ide. I sad se opet zamračuje kadar i godina je 2017. Budimpešta, svetsko prvenstvo u plivanju i sudija daje znak pištaljkom, onaj duži znak imaš prvo duži da se popneš i onda on predaje starteru koji ide ono take your mark. I sećam se tad kad je zazvonio, ja sam sad pogledao ko sebe, ona Duna Arena u Budimpešti gde je pre nas bilo svetsko prvenstvo pravo, i rekao sam, čoveče, pa ti si na svetskom prvenstvu, je. Znači, bukvalno kao ja sam na svetsko, i sećam se da mi sudija pokazao otprilike rukom, svi se već popili kao, ajde požuri, nema ja vremena za tebe. Ajde ti nosati. Tako je, da, jako je moj nos, se rekao, apostol već bio na startnom bloku. I ja sam se popeo, i sad možda ovako zvuči se malo emotivno, ali odradio sam tu trku, kako sam odradio, nije bitno, ali tad sam shvatio da
da sam uspeo, da se razumemo, nije to svetsko prvenstvo, naravno, ono koje je u rangu pravih svetskih prvenstva, to smo mi matorci, veterani i tako dalje, konkurencija je ogromna, ima nas mnogo, po kategorijama smo dolaze ljudi koji su uvek osvajali četvrta, peta, šesta mesta, nikad nisu bronz uzeli na pravim olimpijadama i svetskim i onda nas sve odvale, razumeš, znači ljudi koji su cijela života plivali i uvek su bili posle trećeg mesta i ono dođu i sve medalje pokupe. Tako da tad sam shvatio da ipak, eto, zvuči malo kao ona Luisa Hay, tako nešto, mada ona je umrla, tako da ipak sam, ja sam još uvijek živ, znači bolji sam od nje. Tako da, eto, ali te kao neke afirmacije, kako se zove, ali definitivno treba nekako, treba biti optimista, eto, to je u stvari. Makar na momente. Da. Šta si osvojio? Osvojio si svašta nešto od medalja, ovde lokalno si osvajao svašta. Lokalno, da, ali da budem iskren, u toj masters kategoriji, kažem ti, tu se lako osvoje medalje, jer smo poređeni po kategorijama i ako se ne pojavi neku u tvojoj kategoriji, ti si već uzao zlato, što je malo čudno, razumeš? Tako je. Vajdice. Tako je, mada ok, trebalo je, znaš, plivati i ovde i na domaćim prvenstvima, ali na tim evropskim, učestvovao sam na tri evropskoj i jednom svetskom prvenstvu, tu je trebalo ipak ispuniti normu. Bilo je ljudi iz kluba koji ne ispune ili nešto jedva, pa naš, znači, tako da ja sam uspevao za 5 ili 6 trka, pa sam onda za 5-6 dana plivao i prsno i kravl i mešovito 200 i ovo što još beše, zaboravio sam, tako da trebalo ispuniti normu. Znači, nije bilo lako. Koji ti je najbolji plasman? 10. mesto na evropskom prvenstvu u Kranju 2000, zaboravio sam koja godina je bila, zaboravio sam, možda je 19. bila ili 18. tako nešto. Dobro. Ima tu sad još par stvari koje hoću da prođem. Ti si, dakle, grafički se izražavao kroz neke zanimljive formate jedno duže vreme i meni je to sve uvijek bilo beskreno zabavno. Ali u prethodnoj godini si uradio dve stvari koje su me jako obradovale. Prva je, napravio si svoj YouTube kanal i imao si Suflermena koji je bio beskrajno zabavan i gde ste ti i tvoj nos igrali vrlo značajnu ulogu. On ima svoj kanal, posebno moj nos. On prelazi na one suggested. Da, on da, je tamo. Uspešniji od mene. Otkud uopšte ideja za to kad kao ti nisi lik koji se toliko eksponirao na taj način, a ovo je iako na humorističko i tako dalje, nešto gde si ti sve vreme u fokusu i u kadru, ti si taj koji sve radi. Suflermen je spoj još jedne moje želje, pored onoga da budem pilot i da vozim policijski motor, a to je da glumim, i svega onoga što sam do tad kroz news radio, to je da kažem sve što ima veze sa tom satirom i humorom, i tako je nekako, da kažem, nastao i pronašao sam se u tome brzo. Ideju sam dobio... On je krenuo tokom lockdowna, je li tako? Tako je, bio je, mislim, april, ono kad je krenulo 2020. Tad sam razmišljao šta bih mogao da radim i onda je kolega Viktor jednom okačio u našoj grupi zajedničkoj britanskog komičara, Michael Spicer se zove, on ima svoj, mislim se zove Room Next Door ili tako nešto, gde otprilike tu foru imao i meni se to odmah dopalo. Nekako sam video sebe u tome, ali naravno da sam kao i sve u životu i to nekako zapostavio. I onda je Viktor ponovo okačio posle, ne znam, 2-3 nedelje to isto da nam kaže kako bi bilo dobro da ovako nešto imamo možda u emisiji ili tako. Ja sam rekao, ljudi, ovo moram da radim. Dobro, i to je sad prošlo, niko nije obraćao pažnju, ja sam uzao opremu iz firme, Dono je ukrao reflektor, fotoaparat, tablu, smislio sam da imam tablu, sto sam imao, laptop, i krenuo sam da, prva epizoda je bila, Vučić je tad gostovao kod Jovane, kako se zove, Joksimović, tako je, i tu sam odradio epizodu na neki svoj način, i ona je, boga mi, imala, pa evo sad, preko 300.000 pregleda, što je mene jako iznenadilo, tako da to mi je dalo opet malo vetar u krila da nastavim s tim, i posle toga sam izbacio, mislim, jedno 20-ak epizoda. Sad već duže vreme ne snimam, standardno kao i sve u životu, što krenem pa malo ostavim sa strane, pa čekam da me želja ponovo da se vrati, tako da, eto, tako je krenuo taj Suflermen. Jako zanimljiv projekat i mnogo mi je drago da si prešao iz ugla samo scenariste i kreativca i u protagonistu, i ti i
tvoj nos. Da, e sad, da. Ovaj drugi projekat o kome ćemo da pričamo je majica koju ti nosiš, a koju je Kesić nosio u našoj, ovaj, našem gostovanju ovde. Da, da. To je projekat koji se zove Almost Original, što je u suštini tvoj brand garderobe i nekih aksesoara i sličnih stvari. Gde je meni neobično drago da si konačno te neke svoje ideje pretvorio u proizvod. Bilo je mnogo nekih situacija u kojima je to ličilo da može da se pretvori u nešto, ali nikad se nije konkretizovalo u neke proizvode, barem ne u nekoj, na nekoj masovnijoj skali. Ovo je sad prvi put da to imamo kao majice, čarape, peškire i tako dalje, i da kao ti neki simpatični motivi, koji su u suštini ono, karikature nekih poznatih likova ili nekih poznatih brendova, koje su za malo pa original, ovaj, na koje su u onom nekom eksperimentalnom periodu ljudi dobro reagovali, mislim kao u tom periodu si ti mene cimo za mišljenje i ja si ti rekao go for it, a ja retko ljudima kažem go for it kad je nešto tako u pitanju. Kažem, lično mi je mnogo drago, ali bih volio da se ti meni kažeš kako je izgledao ceo taj proces, jer kao jedna stvar je kad ti radiš pripremu za štampu i to je sad radiš proizvod za koga god treba da se urade majice, treba se urade rokovnice, nije bitno, pripremiš ti to, neko oštampa i tako dalje, ali ovo je tvoje. I ovde postoji mnogo više toga i mnogo ti je više stalo do svega toga nego u tom nekom konkretnom slučaju, a svi imaju neka traumatična iskustva, pa bih volio da čujem tvoje. Ok, prvo da malo ispričam o uopšte kako je nastala ideja, pretpostavljam, pa onda da se vratimo traumama, da ne idemo odmah od trauma. Pa ja mislim da je ovo konačno nešto što je, što ti kažeš, što je moje, ali što bi moglo da opstane. Jer kao što rekoh, često imam taj problem da me nešto zainteresuje, ali da mi fokus skrene na potpuno drugu stvar i da to zapostavim. Tako i taj suflerman koga smo pominjali, ali nadam se da će se vratiti, jer pišu ljudi stvarno, ajde kad ćeš, vrati se, i stvarno su divni, svaka im čast, i to me isto motiviše kad me neko prepozna, ne znam, negde, mada ja nisam nešto lik koga neko sad prepoznaje, ali takve stvari me definitivno motivišu. A što se ovoga tiče, da, znači definitivno mislim da je to nešto što moram da nastavim, zato sam i uložio, odmah da kažem, uložio sam dosta para, ako ništa drugo, onda da bih sebi rekao, nema sad nazad, znači druže, ovo sad, znaš, ne može sad da kažeš, ništa, jer to treba i vraćati, ali nisu pare uopšte tu na prvom mestu. Znači, ideja je došla opet spontano, kao i većina nekih mojih ideja, tako što sam kolegu u redakciji video da pije kafu ili čaj iz neke šolje na kojoj je bio Mickey Mouse. Jako gledam i kao vidi deformisan kao Mickey, interesantno, da pogledam malo bolje, u stvari nije, nego mi se učinilo iz ugla gledanja plus zakrivljenost šolje kao normalan je, i onda kao čekaj, deformisan Mickey, kao wait a minute, znaš, i bukvalno u tom trenutku mi je ono kao sve sinulo. Znaš, ja sam otišao sam kući, to veče nacrtao sam još gomilu likova, odmah sam imao ideju da je Almost, pa sad, ovo recimo Almost a Dog, tako se zove majica, imam Almost a Mouse, Almost a Crocodile, Almost a Tongue i tako dalje. Simpatično je kako si od Snoopija, koji već po prirodi nije stvari ima Snoopy veliki nos, napravio svog Snoopija. Pa ne znam ja o kom Snoopiju pričaš, to je Almost a Dog, to je neki pas. Ja razumem, i nije mi teško. Tako da, moram da vežbam za sudiju, za naš jednog dana kada budem se branio, pa odmah da imam unapred odbranu spremljenu, negde u Americi recimo. Tako da, krenuo sam sa tim, kažem ti, činilo mi se da i dalje mi se čini da je ideja dobra, i stvarno to što kažeš, i tebe sam pitao, nije mi se desilo da do danas neko, da se nekom ne sviđa. Što me malo i brine. Ne samo od ljudi koje sam pitao za ideju, nego i od svih ljudi koji su to, koji imaju, koji su uzeli, koji su dobili i majice i čarape, šolje, znači ne mogu reći 99%, jer je 100%. Opet sad zvuči malo kao prepotentno, znaš, svako voli da hvali svoj brand. Ne, ja to ne želim, ja zaista želim da čujem i feedback od ljudi, jer mene zaista na prvom mestu, makoliko zvuči izlizano, ali zadovoljstvo ljudi mi je
apsolutno prva stvar u ovome. Znači, dešava se da nekom greškom pošaljemo crnu umesto bele majice ili ne uračunam popust ili nešto, odmah, ja odmah, odmah reagujem, odmah šaljem bez poštarine njegove, nego je moja, odmah pošaljem čarapu za poklon, recimo, par čarapa, ili se, dešavalo mi se da, da sam otišao u Železnik, nešto, pogrešno smo nešto uračunali i čovjek, eto, zamolio, rekao, ne dolazi u obzir, ja odmah sam, autom sam otišao ili bele vode, tako nešto, da odnesem par čarapa na poklon, jer stvarno mi znači kada je neko zadovoljan. I moje, da kažem, moto, ne moto, nego cilj za ovaj projekat, sad govorim, ajde, pošto ovo malo treba i o preduzetništvu da pričam, sad sam se tek setio da kraj podcasta, to nije sam potpuno, važno. Izvinjavam se, ali evo, sad ćemo, ima vremena. Moje mišljenje je da ako neko želi odmah da zaradi, a da to stavlja na prvo mesto, definitivno nije na dobrom putu, znaš. Definitivno, ja sam sebi zacrtao, ako za godinu dana budem na nuli ili u minusu, ne znam, 2000-3000 evra, a ne znam, 500 ljudi nosi neku, da kažem, ovaj nešto od Olmosta, ja ću biti prezadovoljan, bukvalno. I svaki put se istopim kad, kažem, ti ljudi, ja stalno šalju, znači, stigao je paket, super je upakovan, ja vodim računa da bude i, znači, i onaj natur papir da bude izdizajniran, uvek ide poklon magnet uz šta god čovek izabere i tako dalje. I su, ljudi su zadovoljni, stvarno su prezadovoljni i za sad je sve to super. Kažem ti, verovatno, moguće u stvari da ima i ljudi koji možda sad što znaju mene, ima tu sigurno i veliki broj fanova, ljudi koji mene poznaju, recimo, pa taj prvi talaz je definitivno bio od ljudi koji su mene poznavali, ne, koji su naručivali. Nekog kruga sad. Tako je, ali problem je sa drugim talasom, šta se dešava, ljudi koji te ne znaju. Međutim, taj drugi talas je odlično prošao, ajde da kažemo da traje i dalje, u smislu da ljudi su stvarno zadovoljni. Ali kažem ti, ja sam stvarno spreman da čujem i kritiku, možda čarape nisu, da, iako su one pletene, pamučne, ali možda se malo skupljaju više, ako pereš na 60 stepeni, ja vidim neke greške, možda može ova ramfla takozvana da bude malo čvršća, da ne znam, ovaj prorez bude drugačiji, neko se žalio da je malo uži, pa se malo proširio, pa sad delo je malo širi i tako dalje. Znači, stvarno gledam, sad opet zvučim kao neki Steve Jobs za siromašne, ali gledam da nekako u budućnosti što više taj proizvod, sve što ide iz Olmosta, da bude što bolje, da kažem, na zadovoljstvo ljudi, fanova, kupaca, klijenata, kako god se to kaže. I ja se nadam da ćeš ostati veran toj ideji i da će se ona dalje razvijeti, jer ono, moram, nema mislim, da jeste, mislim da jeste stvar koja može da bude ono, jedan od lepših poklona koje nekome možeš da daš, a to mislim da je uvek važno kad praviš neki proizvod. Znaš, kad neko to dobije na poklon, vidi papir i nasmeje se, otvori paket i nasmeje se. Jeste. Nema mnogo lepših stvari koje možeš da učiniš za nekog koga ne poznaješ. A i nema mnogo boljih osjećaja nego da dobiješ feedback od takve osobe. Slažim Tako da, se. Mnogo mi je drago da imaš tu neku vrstu lične satisfakcije. Pored svega ostalog što si radio i dobrih projekata i svega, ovo je ipak nešto posebno i ovo je pre svega lično, što je jako važno. Slažem se da sve to što kažu pravu si i ne samo to, nego ja vidim... možda ono što nisam prvog dana video, ali koliko je potencijal ovoga mnogo je širi od onoga što je samo, ajde da izdeformišem neki karakter postojeći. Ja već imam spisak od 50 njih koje bih radio, odradio sam ih 5 ili 6 trenutno, ali mnogo je šira priča. Evo, recimo, pominjali smo Red Elephant, autopirionicu, onog mog drugara. On je prvi predložio, iako je meni u startu bila ideja, jednog dana će Disney nositi moje majice, svi smo gledali kao budalo što je priča, znaš, ali nisam razmišljao o lokalnom nekom, da kažem, o lokalnoj priči. On je sam rekao, čekaj, ajde da napravi za Red Elephant autopirionicu, napravi Almost Regional logo. Ja rekao, ajde, zašto sam razmišljao par dana, probao sam onog slončića, koga sam ja inače radio, da deformišem, a nije bilo to. Onda mi pala na pamet, ja čekaj, kao, ajde da napravim prase, to je svinju. I onda sam stvarno napravio majice, okačio sam kod sebe na Instagram, znači kao prase, umjesto slona koji pokušava kao sebe da li ne idem u da opere, i piše Almost Original, i on je te majice prihvatio, oštampo je nekoliko tih majica, i zaposleni nose to često, ne moraju li da nodimo, kažem, nemoj da mu tretiraš ljude, ali nosi, to je odličan spoj. Ajde, ajde, svako voli da nosi svinju. Pa da, i meni se javilo još nekoliko ljudi samo inicijativno, stvarno to kažem, koji žele da njihove logo je deformišem, i to je jedan potpuno nov smer razvoja ovog brenda, tako da je... I tebe kao dizajnera, dobar si da deformišeš. Tako je, uživam u tim stvarima, najviše uživam, tako da, eto, to je to. Grafo, hvala ti što si ispričao sve ove stvari, što si podelio svoju nimalo običnu priču. Verujem da će mnogim ljudima poslužiti kao inspiracije i kao
pokazatelj da ne moraju stvari uvek da se radi isključivo na konvencionalan način i da makoliko nekad možda bio skroman i povučen, ima smisla da se boriš za sebe i za ideje koje su ti važne i za neki prostor koji prosto želiš da osvojiš i neku priliku koju želiš da dobiješ. Ti si živi primer toga i zato mi je mnogo drago što smo pričali o svemu ovome. Svi vi istražite malo šta je on to sve radio kao dizajner. Bićete iznenađeni, bićete oduševljeni, bićete inspirisani sigurno i kao i uvek kada slušate pojačalo ili ga gledate, imaćete tu neku varijantu i taj neki moment da možda neko vreme nećete baš moći lepo da spavate, da ćete imati gomilu nekih pitanja u svojoj glavi, šta, kako, gde, kuda, zašto ne ili zašto da, za neke stvari. Ja bih ti se još jednom zahvalio. Hvala tebi, ako mogu ja da zahvalim tebi na pozivu. Nadam se da smo barem malo pomogli i onim ljudima koji možda još uvek razmišljaju čime bi se bavili, koje možda teraju neki, da kažem, ljudi iz najbližeg okruženja ili prijatelji ili već neke ustaljene norme, neke da moraju da se bave samo jednom stvari. Nadam se da smo im ulili makar malo, eto, da kažem, neke pozitivne energije da i, da kažem, nekog iskustva, kroz ovo moje iskustvo, da mogu da se bave definitivno nekim drugim stvarima, pa makar ih bilo i više, malo više stvari ili već koliko. Tako da, eto, nadam se da je ta priča pomogla drugim ljudima. I ja verujem da jeste. Vama hvala što ste nas slušali. Sve komentare, predloge, sugestije ostavite na za to predviđenim mestima na društvenim mrežama ili u komentarima na YouTube-u. Meni je bilo zadovoljstvo. Nadam se da je i vama bilo zanimljivo. Mi se ponovo čujemo i vidimo sledeće nedelje.